veče svima. Nadam se da ste svi fino raspoloženi ispred vaših telefona ili laptopova, jer ćemo vam pričati nešto vrlo zanimljivo. Večeras imamo, nisu to gošće, to su zapravo domaćice zajedno sa mnom, jer to su članice naše platforme. Dakle, do malo sam im pričala da smo mi u svojoj kući na svom kanalu i da svi treba da budemo jako opušteni, zato što pričamo o nekoj lepoj priči. U pitanju je tema kako krenuti u pravcu nezavisnog domaćinstva, a ne u smislu da smo mi sada svi kreirali to nezavisno domaćinstvo, već to može da bude zanimljivo i samo kao ideja kada odlučimo da odemo u tom pravcu, šta nas čeka tu, prihvatanje, neprihvatanje od strane okoline, kakvi su bili naši strahovi, kalkulacije, na koji način smo rješavali neke probleme. Tako da večeras nas čeka zaista zanimljiva tema. Imamo kao domaćice uz mene Ksenija Filipović, nju već znate, Jasmina Nenadić i Tanja Dopuđ. One će same da se predstave, ali su zapravo sve članice edukativne platforme Trag biljke. Ja ću prvo da pozdravim sve vas koji ste već pisali nama u komentarima. Evo imamo i pozdrav iz Prijedora. Pozdravljam svoj Prijedor, pošto sam ja vaša prijedorska, jel? Iz Zagreba, evo već su naši baštovani sa platforme tu, pozdrav iz Novog Sada, Kosjerić je s nama, evo Nada je naravno tu među prvima, naš Nedeljko Ivanišević je s nama, sve vas puno pozdravljamo. Zaista, eto, već se sakuplja jedna jako fina ekipa, zato što je ovo objavljeno svuda, a sada će nam se pridružiti ti ljudi, mi ćemo krenuti lagano sa ovom temom. Također ću vas zamoliti da u komentarima, ukoliko imate pitanja, postavljate pitanja. Ukoliko imate neko vaše iskustvo sa temom koju ćemo krenuti, možete da ga napišete, zato što ćemo pročitati, jer ovaj live je zamišljen da bude nekakav miks ili fuzija naših iskustava. Svi smo nešto preživjeli, svi smo doneli neke odluke, i bilo bi jako lepo da i vi u komentarima nama pomognete da dođemo do nekih rešenja, odnosno pomognete ostalima, pa ćemo se potruditi da uđemo i da pročitamo vaše komentare. Uglavnom, pozdrav svim tragačima, gde god nas gledate. Mi ćemo lagano da krenemo sa temom. Ja sam ovde postavila neka pitanja na koja ćemo dati odgovore i ta pitanja postavljam sada svima vama koji nas gledate i ako imate odgovore eventualno na neko od tih pitanja ili recimo razmišljate o tome, možete da pišete u komentarima. Recimo prvo pitanje koje se nameće u ovom live-u je da li je odlazak na selo nešto što podrazumeva beg? Dakle, ako odeš na selo, da li to znači da si pobegao od nekakvog prethodnog života? Jer to je odgovor, mislim na to pitanje zaista imam odgovor u svakom trenutku. Tako da eto, da li je to beg od nekakvih nesporazuma, nesnalaženja, lošeg života ili je to neka odluka koja zapravo je kruna ciljeva, jer ja smatram da je moj odlazak na selo zapravo unapređenje mog vlastitog života i da je zapravo krunisao sve moje ciljeve. Zatim, koji su uslovi potrebni da se ispune kako bi čovek doneo takvu odluku, šta je potrebno emotivno pre svega da sazre u samom čoveku, šta je potrebno da se ostvari kao uslovi spoljašnji, jel to su logistički uslovi ili nekakva infrastruktura u našem okruženju. Da li mislite da je odlazak na selo neka oštra granica koja se postavlja, oštri rez, recimo mi prelazimo s jednog života na drugi način života, da li je to uopšte oštri rez, jer ja mogu zaista o tome da govorim puno, jer nekako ljudi misle ako odeš na selo onda si prekinuo sa nekim svojim nekadašnjim životom, što zaista nije tačno. I kako mislite da recimo da kada je u pitanju odlazak na selo, vi koji ste iskusni u tome, loše utiče ta romantična vizija odlaska na selo, jer eto ja često kada izbacim neku fotografiju ili neki video, onda u komentarima se može pročitati ja baš ti zavidim, sketa vatra, piješ čaj, pada sneg, da li je selo romantična slika ili podrazumeva nešto drugo i koliko zapravo ta romantična slika loše utiče, loše se manifestuje na konačnicu tog odlaska na selo zato što se ljudi ili razočaraju ili su očekivali nešto drugo ili su očekivali da će neko aplauz da im
da, zato što su otišli na selo. Da li se nezavisnost može kreirati i u gradu, što je jako važno pitanje, zato što bih hvala da svi konačno ovde damo odgovor na jedno važno pitanje. Šta je osnov za nezavisnost? Dakle, da li, jer ja smatram da Hrvatska može zaista da kreira nezavisno domaćinstvo u skladu sa tim osnovama i tu gde se nalazi da ne mora da napusti ništa da bi kreirao svoje nezavisno domaćinstvo. Dakle, to su neke teme koje ćemo načeti, to su pitanja koja ja postavljam svima vama, tako da bi eto i u komentarima mogli da nam pomognete da dođemo do nekih rešenja. Imam odgovore svoje lično na svako to pitanje, ali evo krenut ćemo redom, sada ćemo već znati da je Ksenija s nama već stalno, jer ona je neko ko zajedno sa mnom vodi live ili je u ulozi gošće ili je u ulozi asistenta, odnosno ne asistenta, druge domaćice. Ja zaista mislim da svi treba da se osjećate na ovom live-u kao kod svoje kuće, jer ovdje ne postoji neko ko je dominantan i ko je sad neko ko će da vodi nešto, tako se mi dogovaramo u pozadini da to ide sve spontano, već jednostavno da se osjećate kao da ste kod svoje kuće i da svi mi jednostavno možemo da izgradimo večeras jednu lepu priču. Pa evo, Ksenija, možeš da kreneš ti, hoćeš da kreneš sa pitanjem meni ili ću prvo tebi da postavim pitanje? Možeš kratko samo da se predstaviš. Ne u smislu nekoga ko mi prezime, nekoga jer si već poznat, ti si ispričala svoju priču, nego eto da nam samo predstaviš Kseninu transformaciju. Kseninu transformaciju? Pa ja mislim da je ovo u stvari povratak pravoj Kseniji. Ona koja je dugo godina kroz život išla sakupljajući se i stideći se pokazati zaista ono što jeste, zato što je odskakala od svih ostalih i bila potpuno drugačija. Ako gledam, pitaš me sad kako sam došla tu i kako je ovo sve počelo. Trenutno te pitam kakva je ta tvoja unutrašnja transformacija i jer bih voljela da krenemo upravo, kao što sam rekla, ja sam postavila neka pitanja ovde, da krenemo od tog unutrašnjeg statusa. A kada bi mogla u jednoj rečenici da kažeš, da oceniš tu tvoju promenu, da li bi ta rečenica... Sada je Ksenija se vratila onoj Kseniji koja je bila u detinjstvu. Znači, otvorena, bez ikakvih predrasuda, slobodna, koja uživa u životu, koja diše život punim plućima, koja se ne stidi i ne plaši ničega, koja je razdragana, vesela i srećna i ispunjena kao dete što je bila. Dakle, unapređenje. Ti svoj prolazak, odnosno ovu svoju promenu možeš da definišeš kao unapređenje. Mogu u svakom slučaju, zato što sam, kažem, čitav život provela u nekoj sopstvenoj blokadi. Nikad nisam mogla da se ispoljim u potpunosti kao što tu ovde mogu. Odlično. Kada je u pitanju tvoja promena, Tanja, samo nam se kratko predstavi da ljudi znaju ko si, odakle dolaziš, pošto nam prvi put gostuješ. Kako ti možeš da definišeš tu transformaciju, eto u jednoj rečenici? Da li je ta transformacija doprinela unapređenju tvog života? Dobro večer svima, pozdrav svima, hvala Bilji, Kseniji i timu što su mi dozvolili da učestvujem u večerašnjem druženju. Ja sam Tanja, imam 56 godina, živim na svom imanju, na Trešnji, to je nekih 40 km južno od Beograda. Nije daleko, ali verujte mi, toliko smo izopšteni iz ostale zajednice da kao da smo na kraju sveta. Transformacija meni nije bila ni bolna, ni ne znam kako bih opisala, bilo šta negativno. Ja sam se vratila na svoje. Znači, vratila se kući? Jeste, vratila sam se kući. Ja sam ovde rođena i ovde sam živala do srednje škole i samo sam nastavila tamo gde sam prošli put stala. Dakle, ti tu transformaciju takođe možeš da oceniš kao pozitivno, jer apsolutno. Naša je uloga večeras da
Pričamo i o tom procesu transformacije, gde je bolelo, gde smo morali da se donose odluke, gde smo naravno o sebi postavljali pitanja i na kraju, s obzirom da smo sve prošle jedan put transformacije, svaka od nas može da donese neku ocenu kako se danas osjeća u odnosu na prethodni život, jer zaista tu se život potpuno nekako promeni. Ti kad uđeš, kada živiš u skladu sa prirodom, na početku to doživljavaš kao nekako nasilje koje ti dolazi s polja, gde se prilagođavaš nekom načinu života, ne znam, želiš da te prihvati okolina te ne prihvaća, jer mislim to je prosto sasvim i u redu, zato što svi ljudi su, naročito kada je u pitanju selo, ljudi žive svoje zatvorene sisteme i znate kada vas ljudi na selu prihvate, kada vide da ste vredni, dakle da radite. Mene su ljudi na selu prihvatili kada su videli da sam veliki radnik. Tako da nisam neko ko ne znam, dan gubi, da hoda okolo po selu, da bilo što drugo radi, nego svako će na selu da vam kaže da se ja ne komuniciram mnogo, ne mešam se mnogo sa meštanima, iako sam tamo 20 godina, nemam vremena za to, ali ću vam reći, ona je jedan od najvećih radnika na selu i kada ljudi vide na selu da vi radite, vi ste apsolutno prihvaćeni, vi imate titulu nekog. Ukoliko ne želite da radite, nemate, ne znam, ne želite baš ništa korisno da uradite za unapređenje tog sela, onda vas i selo što prihvati. Tako da, eto, pričali smo malo pre iza studija, odnosno studiju, pričali smo o tome koliko je zapravo važan taj segment prihvatanja. Jasmina, da li možeš u jednoj rečenici da se predstaviš i da oceniš tu svoju promenu? Evo, dobro večer svima. Nadam se da me čujete sada dobro. Čujemo. Evo, mene na platformi znate kao Jess, to je nickname. Pa evo, ukratko, ja sam u poslednje vreme često iz različitih uglova došla do istog zaključka i sebi sam to priznala i naglas sam to izgovorila, da živim jako komotno sada i da sam jako ponosna na to. A naročito mi je drago što sam uspela da se izborim za svoj change sa 32 godine. Smatram da sam baš krenula na vreme i što se ranije krene, mislim da čovjek biti ispunjeniji. Eto, ukratko. Dakle, i ti to doživljavaš kao pozitivnu promenu i jako je bitno i kada se kreće. Inače, Jasmina je jurcala do malo pre, tražila kablove, imala je tehničke smetnje, samo da znate, Jasmina je pred vama neko ko je trčao do malo pre, bukvalno istrčala jedan maraton. Dobro, Ksenija je u samom boravku zapravo iznala molbu Baštovana da postavljaju pitanja meni. Zapravo ja ću krenuti tu neku temu jer ovde ovo nije predavanje, ovo je zapravo jedna tribina u kojoj će svako da iznese svoje iskustvo, tako da Ksenija, ako imaš neko pitanje za mene možeš da kreneš. Ima bilja dosta pitanja, ali da krenemo redom od početka. Interesuje nas kako pre 20 godina, koliko si došla na selo, mislim sad je to aktuelno, ali tada kada niko nije razmišljao ni pomišljao o selu, ljudi su odlazili u inostranstvo uglavnom, da kažemo neku bolju sredinu, odnosno u veći razvijenija mesta. Kako je došlo do toga da ti uopšte pomisliš da odeš na selo, a kamoli da to sprovedeš? Odakle ti ta ideja? Da li je uzrokovano nečim? Da li si od nekog, da kažem, dobila tu inspiraciju posmatrajući nekog iz nečeg iskustva ili si sama došla do toga i koliko ti trebalo vremena recimo od same ideje do toga da sve to tako realizuješ kako si uradila? Jer iskreno, ono što sam ti rekla, da sam se tada družila s tobom, ja bi mislila da bežiš od života, bežeći na selo. Da, mi smo pričali o toj temi, zato sam postavila to pitanje, da li je odlazak na selo neki beg od života. Zapravo, to je kod mene bilo potpuno
kako bih rekla, očekivano. Neočekivano kada je u pitanju okruženje, zapravo okruženje ni dan danas očekuje, ja stalno o tome govorim, svim moji, kompletno moja familija u Beogradu očekuje da ću se ja vratiti i nakon 20 godina oni stalno me pitaju kada će to da se desi. Zapravo, ja sam ceo život posvetila zaštiti prirode. Često spominjem tu trenutak kada je to nastalo, ja sam imala 13 godina, kada sam gledala Pokolj slonova, to je film, ja se dan danas sećam gde sam sedela, u što sam gledala, šta sam imala na sebi obučeno, jer postoje neki trenuci u kojima, to je ono kao kad sam pisala u Nedeljniku, zaista jedan deo tebe mora da doživi jedan ozbiljni slom da bi ti uopšte probudio tu čauru misije u sebi. A ja sam tada sa 13 godina već imala čvrst karakter i promenila sam kompletno svoju ishranu, iako ja zaista uvek zapravo promovišem umerenost, tako da znate da ne promovišem nikakav način ishrane, već isključivo umerenost će spasiti planetu, ali to je bio moj način borbe tada, jer sa 13 godina nemate baš veliku moć da se borite za prirodu. Zapravo od tog trenutka ja sam donela odluku da se isključivo borim za prirodu. Jedini način da se izborim za prirodu tada sa 13 godina jeste bilo da zaštitim životinje. Dakle, to je bio, kako bih rekla, neki odnos, neki početak. Tako da sam ja i sve neke krajnje romantične ideje upisala veterinarski fakultet, naravno mi se završila sve to, mislim, najveći je problem kada završavate nešto što zapravo ne završavate da bi bio vaša profesija, već iz krajnjih romantičnih ideja, a to je da zaštitite životinje koje sreću na ulici, jer ja sam zaista zbrinjavala životinje, volontirala sam puno po azilima dok sam studirala, imala sam jako mnogo problema dok sam studirala i kada je u pitanju seciranje žaba i rektalni pregledi i sve ono što morate proći da biste uopšte završili taj fakultet, ja sam ga završila sa zaista visokim prosekom samo zato što sam htela da im pokažem da ja tako neprilagođena iz potpuno drugačijih uverenja i drugačijih razloga što sam tu mogu sve njih da pobedim. Tako da je to bio neki početak. Dakle, ja sam se isključivo bavila zaštitom životinja. Kada je u pitanju priroda, mislim, bila sam deo tih globalnih i lokalnih protesta koji su bili vezani za zaštitu prirode i naravno na moj kontakt sa selom je bio iznenada zato što sam ja dugo sam radila na selima, bavila sam se ruralnim razvojem. Ja sam prošla čitavu Staru planinu, ali sam znala da tamo uz dužno poštovanje svima koji su Stare planine ne želim da živim jer ona je mnogo surovija. Meni je trebala neka planina koja je pitomija, koja je nekako, kako je kažem, koja vas grli. Ja sam trenutno na Kozari, dakle Kozara vas zaista grli, vi ne možete da vidite, uopšte ne možete da, mislim, uz dužno poštovanje svima ostalim planinama, ali zaista obišla sam ih puno, vi ne možete da vidite tu pitominu kao što je Kozara. Dakle, Kozara je planina koja vas zagrli potpuno kada joj priđete. I ja se sećam kada sam se ja preselila, kada su prvi put došli moji na to imanje, oni su putujući do mene rekli da nikada nisu videli nešto lepše nego što je to moje selo. Dakle, ja nisam tek tako otišla na selo, nije da nisam imala iskustva, ja nisam imala iskustva u smislu da sam nikada kao mala odlazila na selo, da sam imala neki kontakt sa selom pre toga, osim turističkog, ali prosto to je nešto što se kreira, razvija u samoj osobi. Kako sam ja donela odluku preko noći da napustim sve, to je samo zato što sam se probudila jednog dana i odlučila da se preselim i to je odluka bila preko noći, meni sve nastaje u snovima, mislim da sam o tome već pričala, ali ona je nastala pre svega zbog ljutnje, ne ljutnje bukvalno, ali kako da vam kažem, ja sam često sve te učesnike i protesta i učesnike koji su se borili za prirodu zajedno sa mnom i ljude koji su se tu negde bavili ruralnim razvojem, postavila sam ih konkretna pitanja. Konkretna pitanja vezano za tadašnje previranje hrane, genetska modifikacija, ne želim da spominjem sad te vrste industrije i te firme koje su tada bile aktualne i ti protect sistemi koji su tada
izašli. Znate šta, današnji čovek zna sve o predsjedniku i njegove ljubavnici, a ne zna ništa o konkretnim problemima, kao što je problem hrane. Mislim, neko postavljate pitanje, pazite, ja nisam pričala sa prosječnim ljudima koje sam random sretala, tu negde na ulici, sam pričala sa ljudima koji su se bavili zaključenjem, niko od njih nije bio upućen u to kakav mi problem sa hranom imamo, kakav problem sa seminarstvom imamo, gde se mi konkretno bacamo tu u ropstvo, ako smem da spomenem reč ropstvo, da nas ne sad obanuju, jel? Tako da je mene počelo, kako bih rekla, mene počelo da ljuti to, ja sam držala puno predavanja na tu temu i rekla sam, idite redom o okruženju, postavljate pitanja ljudima, da li nešto znaju, recimo uzgoju spanaća, šta taj spane sadrži, da li znaju o semenarstvu, da li znaju o zakonu o semenarstvu koji se dešava, da li znaju o tome šta je, recimo, šta su ti protect sistemi koji se nama spremaju, kao što je sterilno seme. Niko o tome nije znao ništa. I meni je kompletan taj protest sve to bilo apsurdno, jer u tom trenutku kada vi kažete da se bavite zaštitom prirode i uđete u market i kupite hranu, vi ste direktno tu prirodu uništili. Sad, vratite se na tu jednu osobu koja je 13 godina prosto doživela situaciju u kojoj je rekla ja od današnjeg trenutka svoj život posvećem zaštiti prirode. Kakav god način nađem, ja ću je zaštititi. I kada se vratite na taj početak, onda shvatate da je tu sa tim ljudima pričala osoba koja je autentično želela da zaštiti prirodu. Dakle, autentične potrebe da se nešto preduzme. Tako da sam ja preko noći rešila da se, bukvalno je to bilo, probudila sam se, sanjala svoje imanje i rekla sam ja ga tražim, ja napuštam sve, kompletan život, apsurd koji se živi, jer, kako da vam kažem, ili ste borac za prirodu ili niste borac za prirodu. Pri čemu ja nisam znala gde će to da me dovede, da ću ja sad na YouTube kanalu vama da pričam o tome, jer to mi nije bila namera mi bi bila da ja lično uložim protest, da ja lično živim autentično, ne zato što ja sad želim da budem pre svega zdrava, ne, zato što želim da priroda oko mene bude zdrava, zato što nije beznačajan naš kilogram hrane, nije beznačajno naš hektar koji ćemo održavati po biološkim metodama. Sve vas podsjećam da je nekada Sahara bila žitnica, dakle to je bila žitnica i postao je apsurd borba za prirodu. Idemo sada da zaštitimo reke, idemo sada da zaštitimo vazduh. Ljudi, nama umire tlo, dakle mi ubijamo svaki dan na hektare i na hektare život tla, upotrebljujući veštačka đubriva, upotrebljujući toliko hemiju koja se baca da bi se taj 1 kilogram spanaća do daš došao. Dakle, nedužni stradaju. Milijarde nedužnih strada, tlo pred nama umire i onda se postavlja pitanje smisla, bilo kakve borbe. Ne mogu da se borim za neke reke koje će staviti u cevi, jer sam ja direktno te reke zagadila. Direktno sam ih zagadila time što sam otišla da kupim taj spanać. Hoću da vam kažem da neke borbe postaju apsurdne i moja odluka da odem na selo nije bila uopšte zbog toga što sam ja, ne znam, htjela da pobegnem na nekog načina života. Ja sam u principu generalno uvek bila, kako bih rekla, potpuno čudna i živala malo drugačije, već da bih pokazala da se autentično možemo boriti za prirodu. Eto, da ne držim predavanje, rekla sam. Ali, ja nemam više šta da pričam, Bilja, posle ovog tvog nastupa. Nije nastup, nego ja samo želim da imamo... Ostala sam bez teksta. Da mi nemamo ili jesi ili nisi, to su ono kao zvučim kao reklama za pivo. Ali kada bismo svi postali svesni, vidite ovaj naš mladi tim, oni su mladi, ja njih stalno pitam gde ćete da se reprodukujete, gde vi mislite da živite, dakle mi autentično moramo da menjamo svoje navike. Izašla je ona slika
da je čovek jedino biće koje ugađa sebi i da tim ugađanjem sebi uništava život ostalih bića. Ta slika je naišla na jako mnogo čudnih komentara gde ljudi kažu da ostala bića ugađaju sebi. Ja bih hvala da mi neko navede koje to biće u prirodi ugađa sebi, jer ja živim u skladu s prirodom, ja ne znam da je jedno biće. Ako pričamo da će biće da ugađa sebi tako što će da se nahrane, to je borba za opstanak. Znači, ja govorim o tome da nama struja otvara vrata, da mi lakiramo svoju kosu, da lakiramo nokte, uništavamo život, da mi želimo krupnu papriku koja će biti veća od komšije, da mi ugađamo sebi na 101 način. Dakle, čovek je jedino biće, tvrdim, koje ugađa sebi, jer sve ostalo je borba za opstanak. I tu je, kao što sam rekla, moj odlazak na selo bio isključivo način da ja živim autentično, da ne živim sve vlastiti apsurd, jer pazite, nakon jednog takvih protesta ja sam ušla u market, kupila hranu i nakupila kolica i dok sam čekala u tom redu ja sam zaista gledala ta kolica. Ja tu stvarno nisam više videla hranu, jer vi možete, to je ono što vam govorim, ljudi sve znaju o nekakvim nebitnim informacijama, kao što je šta se dešava na nekakvoj lokalnoj političkoj sceni. Hoćemo da kažemo da ta lokalna politička scena ima neki uticaj. Mi imamo uticaj. Dakle, kad čovek shvati da ima moć, dakle moć da promeni nešto i to moć da promeni u svojoj kući, dakle ti ne možeš ništa da menjaš na drugom mestu osim u svojoj kući, jer kada ti kao jedna osoba, jedna jedinka pokreneš baštu, ti si jako mnogo od tih stvari odradio. Recimo, prosečan čovek koristi 48 sati provodi na telefonu. To vam je statistika. Da je pola toga mnogo je, ako nije edukacija na telefonu i ako na telefonu nije posao. Kada bi od tog vremena koje provede na telefonu odvojio 2 sata dnevno, imao bi svoju baštu. A ne bi imao samo on vreme koje je odvojio od telefona. Odvojio bi od telefona njegov partner. Odvojio bi od telefona i njegova deca. I na taj način mi kreiramo jednu porodicu, dakle ti jednu porodicu iz jednog dnevnog boravka gde su svi na telefonu i otuđuju se, odmah izmeštaš u jednu baštu gde svi zajedno rade, druže se, kreiraju jedan zajednički projekat. Dakle, moja je namera bila da više ne živim lični apsurd. Da u toj korpi u kojoj sam videla plastične kese, spanać tretiran 9 puta, salata koliko 13 puta, dakle, svaka ta kultura koju kupite je tretirana više puta, što znači mojih 10 kg hrane je uništilo prirodu za onoliko tretmana i kada bi svi njim razmišljali o tome, o toj posledici, onda bismo shvatili šta znači kilogram vlastite hrane. Ja sam dala samo 4 intervjua u životu i to svaki put kada sam dala intervju, to sam radila da bih iznervirala nekog i povukla granice. Dakle, to sam samo da bih uzvratila, to je ono kao imperija uzvraća i onda na tim intervjuima je bio uslov da lajem sve što želim i da kažem sve što želim, jer ja inače ne gostujem, odnosno što bi rekli ne hodam po kućama, ne dajem intervju, ne gostujem, svako ko hoće da čuje nešto ima na YouTube kanalu Sve živo, ja sam se napričala u životu, jer je mnogo, na tom jednom od tih intervjua ja sam ljude pozvala da proizvedu kilogram vlastite hrane. To je bilo pre nekih, ja mislim, 8 godina, taj intervju. Mislim da je to zaista pokrenulo neke ljude, jer ljudi misle, to je ono što sam ja postavila kao pitanje, da bih dao neki doprinos prirodi, ja moram da promenim sve svoje navike. I to je onda teško. I onda se ljudi nekako učaure u tom svom, kako bih rekla, ugodnom životu, jer ako hoću da dam neki doprinos, to mene mnogo košta, ja moram da napravim velike promene. Nije tačno. Kilogram hrane je dovoljan da se pruži nekakav opor, da se zaštiti priroda, jer taj kilogram hrane je množina, 1000 kilograma hrane, 10.000 kilograma hrane, koliko nas je. Dakle, nas je pratilo, koliko je pratilaca na YouTube kanalu, odnosno uopšte Trag bitke prati 500.000 ljudi. 500.000 kilograma hrane. Hajmo ljudi, mi to možemo da damo taj doprinos. Jer ja sam, evo, vlastitim životom, ja sam potpuno posvetila život tome, ne postoji moj privatni život, ne postoji moje privatno vreme, postoji samo priroda i sve ono što radim što se manifestuje na zaštitu prirode. Eto, ja sam dakle od te tačke, od tih kolica,
koje sam videla kao apsurd, do mog preseljenja je prošlo nedelju dana. Eto. Da, brzo, fast. Jess, ajde tebe da pitam sad odmah, koji je tvoj razlog bio da ti pređeš iz grada na selo? Čuli smo dio. Što je tebe pokrenulo? Mene je konkretno odstreznio tempo života kojim sam ja živela u gradu. Da se razumemo, evo, pričam iskreno, ja sam neko ko na plaži iz auta izvadi kesu i iskupi ono što je ostalo iza ljudi. Zaista to radi muško i za mene kad dobro moraš. Da, pa to je to, naši smo se isto življenici. Ali ja ću biti iskrena sada da kažem da je mene odreznio trenutak kada je moje dete stastalo malo i bilo spremno da krene sa svim. Ja sam tada shvatila da će ona da održava taj tempo koji sam imala tada da će ona morati 10 sati ja sam radila 2 posla, ja sam radila lepe novce i non-stop sam bila po apotekama, po razne suplemente, sa 6. 7. strane sveta, tamo sam bila bolesna, ali ajde, to se sve nekako stalo to, ja se tata buza razdržiti tamo, ali to je bila crvena linija koju ja nisam htela da pređem, da uzgajaju moje dete umesto mene, jer ako je ono 10 sati, ja sam najmanji faktor koji nam je da uđem. Tako je. Tako da, a smatram da sam ga rodila sebi i da je to prvenstveno već bude moja odgovornost, a ne nisam ga rodila. Tanja, hoćeš ti? Da nam kažeš koji je tvoj bio okidač? Okidač, nije to klasičan okidač, kako da vam objasnim. Život je uredio tako da meni je oduvek bio san da se vratim ovde i kad sam sa suprugom razgovarala, bilo je ono naše penzionerske dane ćemo provesti ovde. I onda prvo što sam primetila da je tata prestao da radi jednu njivu, pa je onda za nekih par godina prestao da radi drugu njivu. Možda je prelomni trenutak bio onaj kada je došao i rekao da on više ne može da radi baštu koja je njih hranila. I ja sam oduvek vezana za zemlju. Ja sam srednju školu završila sada u drugoj državi. Ja sam sa sobom ponela konzervu sa zemljom. Meni je trebalo to uzemljenje, ja zemlju volim. I to me onako malo šokiralo, onda sam postala svesna da smo svi smrtni, jeli? I onda sam porazgovarala sa suprugom i došli smo do zaključka da je možda pametnije to uraditi sada, a ne čekati 65 i 67, jer realno koliko ću ja biti fizički i psihički spremna da se borim sa majstorima, sa kršem koji će nastati i sve te stvari. I to je u stvari bio prelomni trenutak kad smo seli, dogovorili se i rešili to da napravimo i jesmo napravili. I nemam nikakav problem sa tim i ja nisam ovde da bilo koga ubeđujem u bilo šta, ali da li mislim da treba ljudi da se vrati na selo? Da. Da li mislim da može da bude i teško? Da, ali isto tako sam ubeđena da ako želite nešto, uspeće. To je to moje skromno mišljenje. Da, a Tanja, koliko je bilo za, koliko protiv tvog odlaska na selo? Kada smo se mi u kući dogovorili i kad smo to rekli prijateljima, poznanicima, kumovima, neki su pozdravili, neki su počeli prevrću očima, neki su rekli da pa vi baš i niste u vinklu, šta ćete, svi idu u grad, vi idete na selo. Ja kažem, tata posustaje, majku je posetio onaj Nemac što krije stvari po kući, nije bilo više dovoljno da do ovde dolazim samo vikendom da bi im pomagala, morala sam da odvojim i radni dan, da dođem, da spremim, da operem, da slonim
to je posle 5-6 godina postalo i psihički, i fizički, i financijski ovako malo poteško i ja prosto nisam želala više to da radim, a stanje u gradu je tako da non stop ste nečim pritisnuti, non stop neko vrši pritisak na vas, bilo da je to fotozagađenje, zvučno zagađenje, aerozagađenje, gde god se okrenete to je zagađenje, ja prosto nisam, ja sam navikla na seosku slobodu i meni je bilo muka tih koliko sam godina već živela u gradu. Da, znači divna odluka, zaista. Ja mislim jedina realna, iskreno. Da, a Ksenija, kako je kod tebe došlo do odluke da promeniš svoj život i da odeš na selo? I malo pre si rekla kako je ta transformacija uticala na tebe, ali hajde da vidimo ta tranzicija kroz transformaciju. Kod mene se Biljo taj moment isto desio tako bukvalno u momentu, ali je sam spoj stvari koje su mi se uklopile u životu doprineo u stvari tome. Ja sam neko ko se bavio nutricionizmom, znači ja sve informacije vezano za kvalitet hrane, koliko je opao kvalitet zemljišta i sve ostalo i zbog čega se sada plasiraju suplementi ljudima, te informacije sam učila od vrhunskih svetskih lekara, znači direktora Centra za ljudsku ishranu, jednog jedinog na celom svetu, znači od takvih ljudi sam učila te stvari i ja sam vrlo imala, da kažem, uvid u ono šta nam se nudi na tržištu i šta, da kažem, mi kupujemo, jedemo i kako se hranimo. To je jedna stvar bila. Druga stvar je bila da sam ja čovek koji je rođen slobodan i koji voli svoju slobodu. I ceo život sam tako živela. Imam možda 1 godinu i 7 meseci, da kažem, radnog staža u svojih 52 godine i to je sve što se toga tiče. Znači ja sam neko ko se za slobodu od malih nogu maltene uvek borio, suprotstavljajući se roditeljima, posle nastavnicima i kasnije rukovodiocima zbog čega sam i napustila firmu. I od tada radim sama svoj posao, svoj biznis, uvek iznalazim nešto s čim ću da se bavim, ja sam inače ekonomista, tako da je meni to vrlo blisko, jel? Tako da onog momenta kada smo mi 2019. imali određenu tu situaciju, jel, svud u svetu, meni je tu taj okidač, znači meni je uzeta sloboda kretanja, uslovljavanje, ako ćeš ovo, onda ćeš ovako, ako ćeš onako i kod mene je to probudilo ogroman revolt, sličan ovom tvom koji si sad opisivala, zato sam te tako netremice i slušala, jer se upravo to dogodilo i kod mene. I ja sam rekla, znači ja ovo ne mogu, znači to je bilo toliko, a krajnja situacija gde mi je pukao film je bilo kada sam od svojih prijatelja doživela, znaš ovaj rad, nemoj mi prilaziti. Znači ja sam se osjećala u okruženju gde želim da odem odatle pod hitno, da ne gledam svojim očima sve što se oko mene dešava. Nisam mogla da verujem šta se odjednom počelo dešavati oko mene i tu sam odlučila da definitivno menjam svoj život. Znala sam da će ta trauma koja je u ljudima trajati jedno određeno vreme i znala sam da ja ne mogu da funkcionišem u takvom okruženju. Niti da me neko uslovljava, niti da doživljavam to od ljudi, za mene je to šokantno i baš jako delovalo na mene. I mislim da je to sve tako kako treba biti kao i sve u životu, da bi jednog Kseniju onako da kažem da bi to bio taj okidač gde sam ja sela, znači za laptop, otvorila oglase i krenula da gledam imanja koja se prodaju po Srbiji, jer sam saopštila mojima da ću da odem što dalje odavde. To što dalje odavde je podrazumevalo bukvalno da ne bude blizu ni kuća, ni ničega, ni ništa, na taj način sam tražila imanje, tako da eto, to je bio moj neki beg od ljudi, beg od te situacije i da kažem prelazak negde gde mogu da živim slobodno. I zato sam ti i u uvodnom delu rekla da sam se vratila sebi, onoj devojčici koja je od malih nogu tražila pravo na slobodu. Da, to je odlično, zato što zapravo kada pričamo o odlasku na selo,
mi ovdje govorimo, mi se ovdje obraćamo i onim ljudima koji su u tranziciji i cilj ovog live-a jeste da vas motiviše da razmišljate o tome, jer vi zapravo nezavisnost možete da kreirate i u vlastitoj kući, zato što, evo, postavlja se pitanje, a šta je osnov za nezavisnost? Osnov za nezavisnost vam je znanje. Dakle, vi bez nekog elementarnog znanja ne možete uopšte ni da razmišljate o tome, da se upustite u... Možete to da učite u hodu, naravno, i ja sam puno toga učila u hodu, nekada je potrebna samo dobra volja, ali jako je važno da imate neka elementarna znanja, jer nemaju svi mogućnost da sada odjednom promene svoj život i da napuste, svoje okruženje i da odu na neko selo, ali ako želite da kreirate nezavisno domaćinstvo, vama uopšte nije potrebno da napustite svoju kuću u tom trenutku, jer kažem, privilegija je napustiti sve i otići na selo. To je privilegija. A kada govorimo o šuštanju, moje slušalice su bile krive, tako da sad više ne šušti, jer sam shvatila ko je krivac. Zato što čitam komentare da se ne šušti. Zapravo, šta vam je ključ u kreiranju nezavisnog domaćinstva? Ključ je znanje i ključ je apstrahovanje svojih potreba. Ja bih voljela da načnemo i tu temu, zato što to uopšte nije romantično. Vi treba sad da napustite, recimo konkretno, ja sam napustila sve što sam poznavala, život koji sam živela, moj život se nije mnogo promenio, zato što kada vi odete recimo na selo i kada preuzmete nekih potpuno drugačiji način života, vama se kulturološki ne menja život. Vi dalje možete da idete u pozorište i da se družite s ljudima i da ako ste navikli zatvarate kafane, ja to ne radim, ali kažem, prosto vi ne morate da promenite uopšte nekakav način života. Vi prosto, kada je u pitanju selo, samo imate onaj mir koji vam je potreban, jer stalno se u komentarima provlače ovi ljudi koji su otišli sa sela. Ja to nekako zovem partizanijom. Znate, postoji jedno naselje kroz koje ja moram da prođem i to je naselje izgrađeno od svih Kozarčana koji su sišli sa sela i oni su tu podigli svoje kuće, kuća na kući sa jako malo dvorište. Ja mogu samo da zamislim kako jedan Korštak žive u takvoj jednoj kući u gradu. I oni su naravno otišli da rade u fabrike, jer to je bilo tako, nikom nije potreban seljak, nikom nije potreban čovek koji je slobodan, ko proizvodi sve što mu je potrebno od hrane, jer u mom okruženju se nalaze domaćinstva koji zaista, odu da kupe samo so i nešto što im je potrebno od tih nekih šećera, recimo osnovne namirnice imaju i med, pa im ne treba šećer, uglavnom iz prodavnice kupuju nekakve osnovne te elemente. Najvažnije kada je u pitanju odlazak na selo jeste apstrahovanje svojih potreba, jer kada sam ja u pitanju, ja živim zaista jako skromno, ja ne otvaram svoju intimu i svoj život javnosti, nisam youtuber, nisam influencer, ja sam neko ko je izašao u javnost kao edukator pre svega metode čiji sam autor, jer smatram upravo da mi svi jesmo u obavezi da se bavimo prirodom, da štitimo prirodu, ali kako ćemo to da radimo ako je teško, ako je baštovanstvo preteško, ako nemamo vremena za to. I sada vidite da je zapravo do one devojčice od 13 godina jednostavno je sve ono što je dovelo do ovog trenutka, pa jedna metoda koja zaista ima humane vrednosti, je sve u službi zaštite prirode. Jer kada prestanete baštu da gledate kao na samo jedno mesto gde ćete vi da proizvodite hranu za sebe, kada prestanete da je tako vidite, već je gledate kao nešto što je branik prirode, dakle vi ste na braniku prirode u tom trenutku, vi ste na braniku živog tla, naravno govorim o biouzgoju i biobaštovanjima, vama sve postaje jasnije, vama postaju ciljevi jasniji, jer mislim da je odlazak, kada se napušta život u gradu i kada se odlazi na selo, odlazi, prosto promeni život u tom kvalitativnom smislu, onda je jako važno da imate jasan cilj. Sve vam ostalo postaje beznačajno. Beznačajno je i borba za vodu. Naravno, morate da imate vodu i naći ćete vodu. Recimo, ja živim u selu u kome je put napravljen, je asfaltirani put pre nekih 10-12 godina. Struju smo dobili, onako kvalitetnu struju pre nekoliko godina, još uvek nemamo vodovod.
svi mi imamo svoje lične vodovode, svako se snašao, jer treba da živite u selu pa da vidite koliko su ljudi vešti, koliko su ljudi sposobni da naprave, da stvore. Svi su oni multipraktik, svi su oni, ti na selu moraš da znaš i da popraviš točak i da popraviš struju. Ti prosto moraš da znaš neke elementarne stvari da uradiš, jer recimo majstora da dovučeš na moju čuku, to nije moguće da se... Mislim da je, kada je u pitanju odlazak na selo, da ne bismo pričali sad o romantičnim idejama, to je ono što sam malo pre spomenula, ili beg od života, ili neka promena, dosadilo mi je sve, pa ću ja sad da se okrenem ka selu. Onaj kome dosadi život u gradu, dosadit će mu život i na selu. Jako je važno da se ispostavljaju jasni ciljevi, a jasan cilj jeste zaista jedan kvalitetan život u skladu sa prirodom. Dakle, to je jedini način da se zaista zaštiti priroda i da se to ostavi svojim potomcima. Tako da je najvažnije po meni pre svega apstrahovati svoje lične potrebe. Jer ja sam recimo kad sam se doselila, godinu dana sam živjela tako što sam imala kutiju i krevet. Ja zaista nisam imala čak i nameštaj, to mi nije bilo potrebno. Ja generalno spadam u ljude kome uopšte nije potreban luksuz. Ja niti živim u nekom luksuzu, niti mi je luksuz potreban, niti sam neko ko sad menja nameštaj zato što želi on da mi to sve izgleda kako treba. Već mi je jako bitna ugodnost i jako mi je bitno apstrahovanje, jer kao borac za prirodu, naišla sam na jako mnogo ljudi koji su, to je ono što sam pisala u Nedeljniku, jedan dan grli s tobom drvo, drugi dan ti zabije nož u leđa, ne tebi lično, misiji koju ste zajedno pokrenuli, projekat koji ste zajedno pokrenuli da biste zaštitili prirodu, jer ljudi se prodaju pre svega zato što ne znaju da apstrahuju svoje potrebe. To je ono što ja govorim. Meni ne treba milion jer ne znam šta bih radila sa milion. Prosto mi ne treba, ja nemam potrebe. Mislim, ja prosto nemam potrebe da kupujem bilo šta, bilo kakav luksuz ili bilo šta, jer to što mi traje, to mi traje. Kao što sam rekla, znate, ako imate osobu kao što sam ja, koja je bila u stanju godinu dana da koristi jednu predivnu kutiju kao kuhinski sto, vi onda znate da pred sobom imate osobu koju zaista ne može niko da kupi, jer naša životna dugovanja nas dovode do situacije da mi prosto možemo da izneverimo prirodu u svakom trenutku i da nam ovakve promene nisu lake. Zato što da bismo otišli na selo, mi tu očekujemo neki luksuz, nama trebaju ti elementi, treba mi savršen internet. Ja imam jako loše interese trenutno u gradu da bih mogla da održim live. Ja na selu ne mogu da održim live, ali radim posao zašto mi je potreban internet, jer radim s ljudima i svi ljudi su, grlim vas sada, jako strpljivi sa mnom, jer se nekad čujem, nekad se ne čujem, nekad hvatam signal. Uglavnom, mnogo je važno apstrahovati potrebe da bi uopšte, to je važno i za prirodu, ta umerenost generalno, da bi uopšte mogla ta tranzicija da bude prihvatljiva. Tako da, eto, da li ste se uopšte vas tri, evo krenut ću redom, možeš, Ksenija, ti da kreneš, na kakav ste susret, kakav je bio vaš susret sa selom, vaše očekivanja, odnos meštana prema vama, kako ste bili prihvaćeni, koji je recimo najveći problem sa kojim ste se susreli, recimo ne samo logistički, nego problem infrastrukture. Možemo da krenemo od tebe, Ksenija. Može. Pa evo, ja obzirom da sam tako na taj način odreagovala, već prethodno sam imala neke stvari prateći dešavanja, neke informacije su stalno dolazile do mene, na primer, domaćinstvo koje sam ja tražila, želela sam da bude na većoj nadmorskoj visini od 200 metara, da ne bih udisala taj smog, jer onda šta sam uradila prelazeći iz grada na selo, ništa posebno. Znači, tražila sam tu nadmorsku visinu da bude veća, da bih imala svež vazduh. I uslov mi je bio isto da ima puno sunca, jer ja volim jako sunce, ne volim one mračne, zabiti onako hlad, znači volim sunce da mi bude preko celog dana, znači sunčana jedna pozicija i uslov je bio da ima znači
dovoljno vode, jer sam naravno planirala da imam baštu, sad već ako ću preći na selo, da imam sopstveni uzgoj i za meso, i za povrće, i voće, i sve što čini našu ishranu, i normalno i žitarice, i sve sam ja to planirala da ću ja to sve rešiti. I proizvoditi, znači za sebe i svoju porodicu. Kad kažem porodicu, to ne podrazumevam samo moju užu, znači podrazumevam tu i moju majku i sestru, zeta sa decom, tako da nas ima 3 kuće, onako da kažem, sa snabdevanjem, i tu sam našla svoju misiju. Ovim pomeranjem sebi ću dati slobodu, a šta ću privređivati? Pa doprinosit ću proizvodnjom hrane. Eto, to je bila moja prvobitna ta zamisao. Kada sam došla, kažem, tu, meni je ovo imanje odgovaralo u potpunosti sa svim tim. Meni je rečeno bilo i da vode ima u izobilju, koliko god ti duša ište, tako. Sad, tu bih odmah dala i jedan savjet drugima. Najbolje vreme za kupovinu i obilazak imanja je leto, kada najmanje vode ima, jer ja sam ovo gledala zimi kada su bujice i kada stvarno išao pun pritisak vode, tako da se meni sve uklapalo. Međutim, kada sam se, pre nego što ću se doseliti, ajde ja ću sad malo onako da dam i možda ideje drugim ljudima, ja ću ispričati kako sam ja radila. Kada sam uzela ovu kuću, ušla je kuća u prepisivanje, a meni su te 2 sestre od kojih sam uzela kuću rekle da mogu da slobodno krenem sa radovima na kući i svim što želim, za 7 dana će biti gotov taj ugovor za prepis. Međutim, ovde je problem što ljudi nemaju rešeno prepise, to je sve išlo na ovo je tvoje, ovo je moje, ništa papirološki. I onda se to zakomplikovalo oko toga da sam ja čekala jedno, boga mi, pa 2,5 godine da bi kuća uopšte mogla doći do toga da se prepiše na moje ime. Tako da tu bih upozorila ljude da paze recimo i na tu situaciju, ali srećom mi smo imale jako dobar odnos, jer smo se onako što kažu na prvo osetile, mislim, one nisu čak imale nameru ni da prodaju tu kuću Biljo, ali to je bila ljubav na prvi pogled. Znači ona meni Dragana kaže, ja kad sam tebe videla, ja sam rekla, ova žena je sposobna, ista kao ja, njoj ću, ja bi želela ona da živi u mojoj kući, jer to je njihova kuća u kojoj su oni odrasli, znaš, i to je žena zmaj, majke mi ono, znači uvek ima, ništa joj nije teško, po ceo dan radi i sve. Sad to što si rekla, te predrasude kod ljudi. Znači ja sam s njene strane doživljena, onaj prvi utisak je bio wow. Međutim, ja kad sam došla tu, ljudi su se u to vreme, obzirom da je to bilo to vreme, kada su ljudi bili udaljeni jedni od drugih, kada su svi bili u nekim strahovima, ljudi su bili u opštem čudu da je neko uopšte došao da žive ovde u selo, ovo zato što ovde u proteklih ne znam nija koliko godina nikad niko nije došao. Inače su to Obronci Goča i nekad je ovo selo potpadalo pod Vrnjačku banju, a sada je pod opštinu Trstenik, znači tačno je na granici i mislim uopšte nije loša lokacija, ali niko nije dolazio tu. I onda su oni jednostavno mene izbegavali, ja sam se sve vreme čudila šta je ovo s ljudima, niti srdačnosti, niti ništa. Ono što mogu da kažem da su živeli mnogo slobodnije, znači tu je bilo i grljenja i ljubljenja i svega, daleko od onog kako je bilo u gradovima sa onim tako da tu je bilo ispred kafane puno ljudi, sve veselo, život teče, punim plućima se živi, kao da su 2 sveta različita, ali mene su svi, kad sam nailazila recimo u prodavnicu, ono tajac, znači muk, pa onda dobar dan, kako ste zadovoljni gore, pa sve ona neka distanca i sve, da bih ja posle, pa evo sad skoro već, da kažem 3 godine života tu se s njima, da bi se oni opustili posle svega, i da bi mi otvoreno rekli da su oni bili ubeđeni da ja ili bežim od nekog, od policije, ili planiram da radim neka krivična dela, pa sam se zato kao tu uštekala, tako su mi rekli. Tako da sa tom pričom svi su me pitali kao zašto si ti došla tu, ja kažem ja sam došla tu da pobegnem od ljudi, ja ceo život radim sa ljudima. Ja sam radila
motivisala sam ljude da naprave promenu u svom životu sa ishranom da bi došli do zdravstvenih rezultata i to je izuzetno težak posao. Čovek ne može sam sebe da natera jednu naviku da promeni, a kamoli da bude neko ko je podstrek nekom da bi napravio nešto u životu. Međutim, ja sam imala jako dobre rezultate tu. Bila sam jako dobra u motivaciji, onako baš dobra, ali kažem, jednostavno mene umor sustigao, ja sam zbog svega toga, kažem, te cele situacije, ucene i svega, tražila odmor za sebe. Sad je došao red da se ja malo odmorim, tako da sam ovde pričala ljudima kako sam došla da postavim baštu, da ja ću uzgajati kokoške, ja ću ne znam ovo. To se ne razlikuje, ti si davala savete ljudima kako da se zdravo hrane, sada im pokazuješ kako da se zdravo hrane. To jeste, ali ovo je neka pasivna varijanta i verujem da je efikasnija. Jeste, mnogo je efikasnija, mi možemo da radimo promenu samo vlastitim primerom. Zapravo, reci. Ne, samo sam htjela da kažem, uglavnom ljudi imaju, ja sam pričala koje sam probleme imala sa vodom, ja sam imala sa godinu i 7 meseci života ovde bez vode, u suštini preko zime sam imala nešto malo vode koja je bila prljava, blatnjava, znači potpuno neupotrebljiva. Pričala na live-u, onom prethodnom, tako da... Tako da sam ja u tim momentima da ne bih odustala i da ne bih psihički otišla zbog svega, pronalazila sam znači u nekim, ja sam sama restaurirala kuću. Znači nisam kupovala stolariju, nego sam je sama restaurirala, farbala. To je veština koja se stiče, to je ono o čemu govorim, tako je. To i životinje su mi puno pomogle. Znači, kada izađeš sa punom tacnom onako prljavih sudova, a napolje si dovukao sa izvora 2 bidona čiste vode koje si pripremila za pranje sudova i kad izneseš napolje sudove, a vidiš guske da ti se kupaju u toj vodi koju si tu budi majstor pa izdrži. Jasmina ima isključen mikrofon, hoćemo da vidimo šta Jasmina, odnosno da čujemo šta Jasmina ima da kaže. Sad je Jasmina uključena i ima slušalice. Da, pa morali smo da zamenimo pa ovako, ja u suštini nisam previše osetila tu tranziciju u smislu samog iseljenja iz grada na selo. Nisam to doživjela uopšte stresno, to sam doživjela kao preporod, u tom više što ja nisam živjela nekim raskalašnim životom sad, klubovi, restorani, mislim, nije toga bilo. Ali meni je bilo čudno, ja nisam imala dugo vremena unazad te misli, te ideje da ću da pređem. To je nekako u nekom kratkom vremenskom roku se meni javilo, iskristalisalo i realizovala sam. Ja sam dete sa asfalta, mislim, ja sam Užičanka rođena, majka mi je sa sela, otac je rođen u gradu, mi smo živali u kući u gradu, moji dalje tamo žive, kakva bašta, mislim, to ne postoji, kako da vam kažem, mislim, i dodir jedini sa selom sam ja imala kada odem kod babe, a to je bilo jednom, da se razumemo, ne previše čest. Da. Tako da, iznenadila me je ta moja potreba koja se javila u jednom trenutku, ali nije se to nešto dugo kuvalo, kažem, malo mi je vremena trebalo da se za to opredelim, imala sam potpunu podršku zaleđinu od strane partnera, tako da se to proteklo glatko. Znamo partner koji učestvuje u svemu, diže gredice, sve što Jasmina zamisli, on realizuje na terenu. Jeste, on samo... Ti partnerski odnosi su jako bitni. Ja sam moram da kažem, ja sam napisala i u boravku da nam je danas dan krenuo ljubavnom porukom. Da. Želim da pozdravim bračni para Kristinu i Vladimira koji su svima nama ulepšali dan. Zato što je on nama poslao mail i izvini što se prekidam, ali ljubav, tvoj suprug je bio, jer mislim da vi imate tako priču, ja stalno govorim o tome
kako se partneri baš nekako ne podržavaju, naročito kada je u pitanju ovakva bašta zaista izazove nekako krš među partnerima, ali danas mi je pisao Vladimir i rekao je kako njegova žena sluša stalno mene, odnosno nas, i da sve primenjuje i da stalno priča o nama, odnosno o meni, i on bi volao da iznenadimo tako što ću ja da joj snimim neku poruku i da je pozdravim samo. Ja sam predložila nešto drugo. Ja sam rekla, a šta ti misliš da tvoju ženu kad je već tako voliš, jer ja sam to doživjela kao čistu ljubavnu poruku, iznenadimo i pozovemo je da bude učesnik na našoj platformi, tako da je Kristina od danas naša članica, nije se predstavila, ali je ta voljena žena s nama i to nam je ovako ulepšala. Izvini što sam te prekinula, ali tvoj suprug me podsjeća na to, zato što je zaista velika ljubav u pozadini. Sve što Jasmina smisli, apsolutno, vezano za perma modela, to su vam Baltazar izmišljotine, on primenjuje. Istina je, on je već sve navikao na sve te ideje kad kaže, i on je meni rekao, kad ja tebe čujem, da ti počneš, kad počneš da mi se obraćaš sa, znaš šta sam razmišljala? Ja znam da kaže, ja moram da pripremim sad alata svakakvog kog imam i da samo čekam i pitam koliko dugačka treba da bude gredica. I koja širina. Ja sam online kod nje u bašti često, to je podizanje, to su izmišljotine, to su kopanja, to je svašta, ali mislim, kažem, taj partnerski odnos je jako bitan ovde, vezano za temu odlaska na selo i kreiranja nezavisnog domaćinstva, jer to je ta podrška koja se dobije, je li tako? Kako ne, ili će vam pomoći da realizujete, ili će vas saseći, mislim, to može da ide samo u ta dva pravca, ili treći, pa ćete odlučiti da to radite sami, naravno da je važno. Ono što je nama bilo, da se vratim sad na ovo pitanje, pokušavala sam da zapamtim kad si ga postavila Kseniji, pa su mi se javila dodatna podpitanja dok sam nju slušala. Sa čim smo se susreli kao izazov najvećim nakon preseljenja. Nama bilo to što smo se mi preselili u kuću koja je bila, dakle, ukrovljena, zidovi, stolarija i prostorije pregrađene, mala kuhinjica i to je sve. Mi smo sa malim detetom, praktično sa bebom, se uselili tamo i tad gradimo dom, bukvalno mi. Sad, obzirom da ti znaš po kojim standardima se gredice podižu u mojoj bašti, ti standardi puta 10, dobro, istina, ali ne, on je mnogo gori od mene, ti standardi pa puta 10 važe apsolutno za sve moguće majstorije i sve ostale stvari u životu, tako da kod nas majstor u kuću ne može da uđe, mislim, prosto ne postoji dovoljno dobar majstor za to i mi to sve radimo sami. Eto, to je ono što je nama najveći izazov, da li smo završili sa kućenjem? Ne, hvala Bogu, imat ćemo još 10 godina. To je izazov. A reci mi, Tanja, kada je u pitanju kod tebe ta finansijska konstrukcija, zavisnost od sistema, moć prilagođavanja i odgovor na ovu temu, koju smo sada načeli, kao što je podrška okoline pre svega. Znate, vi dođete, odete iz grada, dođete u neko potpuno nepoznato okruženje i budete nostalgični. Ovamo je, recimo, ja sam ostavila 2 sestre, kompletnu porodicu i onda dođeš ovamo, odjednom nemaš nikoga, one su daleko, čitaš život nostalgije, imaš osjećaj da kad gledaš u oblake, da vidiš da ti je dovoljno da gledamo iste oblake. Tako da, kakav je tu bilo, kakve su tu tvoje osjećanja ili ta tvoja tranzicija? Vidite, ovako, mi smo, znači, prodali naš stan i dobar deo novca smo uložili u renoviranje dedine ove kuće, da bi to bilo uslovljeno da možemo da živimo tu i da bitišemo. Sad, recimo, mi smo imali finansijsku konstrukciju, imali smo govorene majstore za te neke velike radove, inače i suprug i ja smo majstori, tako da niko od nas majstor baš nije tako čest u kući, ali recimo desilo se tad kad smo počeli to da radimo, rat u Ukrajini.
i mi smo na kraju radove završili sa 30 do 50% višim cenama, jer prosto cene su počele da skaču. Znači, vodite računa o tome, to su neke stvari na koje ne možete da utičete. Ja sam blagoslovena što sam se vratila među svoje, znači ovo je zaseok sa 5 porodica gde se svi znamo. Ja preporučujem svima koji imaju takvo pribežište da ga prigrle sa obe ruke i da krenu u tu, neću da kažem avanturu, ali da učine sebi. Mi smo majstori, imali smo svoju privatnu firmu i u stvari imamo zanat u rukama i to nosimo svugde, gde god, tako da nama nije u principu bilo potrebno. Ja sam avioelektričar, suprug je aviomehaničar, pa se nadopunjujemo. Uvek ima nekom nešto da treba da se popravi, da se učini, da se poveže, da šta god. I od toga živim. Imamo i poslovni prostor u Beogradu koji izdajemo, nije ne znam kako, ali bude dovoljno. Ono što sam htela da recimo ljudima koji nemaju gde da se vrati, jel, nemaju dedovinu i ne znam šta, koji moraju da se odluče za neku kupovinu, što si ti rekao, Biljo, da ne megalomanišu. Zaista vam ne treba kuća od 1000 kvadrata i 17 spavaćih soba, ako to treba održavati, treba čistiti, treba grejati. Ja imam sreće, nemam sreće, ajde, pre 5 godina je prošao gradski vodovod, inače je bio seoski i leti je bio problem, pošto iza mog sela ima vikend naselje, svi su se prikačali na taj gradski, to jest seoski izvor i mi na kraju leti domaći, što bi se reklo, nismo imali vode. To je tako. Ja imam bunar od pradede. Znači, taj bunar je pojio 7 porodica sa sve čeljadi i sa sve stokom. Nažalost, taj bunar je zagađen. Ne mogu da koristi vodu. Doktor koji je radio analizu mi je na kraju rekao, najbolje da to zatrpaš. Ja kažem, ste vi zatrpali člana svoje porodice? Pa me onako malo čudno pogled. To je projekat koji bih htela da završim, da nađem dobru bunarđiju. Da, bunarđija treba, ja sam čistila bunare. Pročistiti, porodubiti i šta već to. Znači, ja u neku ruku zavisim od toga da li će mi država pustiti vodu ili neće. Hoće biti nestašice, hoće zavrnuti slavenu i ja to ne volim. Drugo, htela sam da ljudi povedu računa o blizini puta. Ja ne mogu da biram. Moja bašta na 25 metara dužine ima 4 metra visinske razlike. Znači, lako si ići u baštu, a kad treba da izađete, to ako muko, još ako ste natoverili sa svim ovim. Znači, gledajte, da učinite sebi da taj prostor koji želite da kupite, koji će sutra biti vaše imanje, da bude relativno ravno. Znači, zaista nema potrebe za megalomanisanjem, jer ja kad sam čula da ti imaš 7 hektara, ja sam se uplašila, jer to nije, kako bih rekla, bogatstvo, to je obaveza. Znači, da, obaveza je, da, velika površina je obaveza. Ali baš obaveza, prosto ne možete uzeti nešto i onda to kao, dobro, ajde, nema veze, dogodinu ću. Ne može, to mora da se održava, to mora da se radi. Jako je važna mera. Jeste. Snabdevanje sa strujom meni je okej, ali recimo moja želja je ovde u Srbiji država daje podsticaj za ugradnju ovih solarnih panela. Jeste. Tako da treba se raspitati i to bi možda bilo neko rešenje da se otkačite od svega ostalog. Internet, onda blizina škole, znate, ako su vam deca mala... To je jako bitno pitanje, da, blizina škole. Jeste, ako su vam deca mala, to nije problem, međutim, ako imate tinejdžere, verujte da to može da bude onako malo problematično. Ja znam kad smo se mi preselili u svoj stan, deca su nam, imam ćerku i sina, bili baš u tom nezgodnom razdoblju, ćerka 6 meseci nije htela da izađe iz stana, jer ona je to doživjela kao stres, znači morate sesti, razgovarati sa njima, jer to će vam biti problem. Vi želite da odete i vi znate da je to dobro i za vas i za decu, ali deca u tom dobu to baš teško da mogu da razumeju. Tako da treba o svemu dobro razmisliti, nemojte se zaletati, uvek ostavite deo novca za neke
skrivene, što bi ja rekla, izdatke, ali gledajte da budete što je moguće više samosvesni, svašta možete sami da uradite, verujte mi, samo treba da budete uporni i da pokušate. Pa nije deo novca, to je gomila novca kod mene. Ja sam imala ulaganja ovako što mi vetar odneo, nego što me kuća izašla. 2 bunara sam bučila, pa su ostala na kraju prazna, možda mi jedino posluže kao atomsko sklonište. To je dobro. A ovde su se načele, Tanja je načela jako dobre teme, zato što ako želiš da se preseliš iz grada u selo, i da je postavila pitanje kako to sa decom koja, samo ću zamoliti Tanju da isključi mikrofon zbog šuštanja dok se ne razgovara, jer jako je važno to ako imate malu decu i ta deca idu u školu i sad treba da birate, to su već problemi infrastrukture, jer znamo već da na selima nema škola, makar ona sela koje ja znam, tu nema škole, ali ja mogu da vam kažem kako su to rešili meštani, jer tu je nešto što se postavlja kao izbor. Sa starijom decom, Tanja je to dobro rekla, verovatno je veći problem zato što imaju drugačije prohteve i drugačije odnose, ali opet mislim da je jako važno da se tu postavi prava mera. Recimo, moje selo je 13 minuta od centra grada, ali je zaista zabačeno, ne postoji taj javni prevoz, postoji možda neki autobus koji vozi, ali ne znam dokle ni kako, ali ima dece koja su tu ostali, dece koje su tu sada već odrasli ljudi. Dakle, kad sam se doselila, ja sam zatekla decu koje idu u školu i oni su išli iz svog sela svaki dan u školu. Neko ih je tu vozio, jer pazite, kada mi imamo ljude koji žive na selu i koji zaista autentično žive taj seoski život, bave se poljoprivredom, oni zaista imaju vremena i da prevezu do toga autobusa svoje decu ili da ih voze čak svaki dan u školu, do neke mere, dok oni neće moći samostalno da idu u školu. Ali tu su, hoću da vam kažem, tu se donose neke odluke. Pratim tu decu, to su sad već velika deca, to su 3 velika ranča i svi oni su zadržali svoju decu na selu. Njihova deca su sada odrasli ljudi koji su takođe ostali na selu i kreirali svoje porodice. I svi su oni ostali na selu. Dakle, govorim o 3 velika domaćinstva i određen veliki broj dece koja žive u okviru i sada ta deca imaju svoju decu i svi oni dalje žive na tim mestima. Oni su doneli jednu jasnu odluku, a to je ja želim kvalitetan život na selu, ja znam da ću imati određenu muku jer, kako da kažem, nije ugodno svaki dan voziti decu, ali ja ću vas pitati u gradu, da li vi malo dete u gradu možete da pustite da ode samo u školu. Koliko sam videla, roditelji u gradu voze takođe svoju decu, dočekuju svoju decu, moraju da ih vrate kući, tako da su to neke odluke koje se donose. Sela, bar ova, kao što sam rekla, koja ja znam, nemaju škole, dakle nemaju čak ni osnovnu školu i oni moraju da idu dalje, da bi završili tu osnovnu školu, pa nakon toga i srednju školu. Svi su izrasli u jako vredne i dobre ljude. I ta deca koje sam ja imala priliku 20 godina koliko sam na selu da pratim, ja sam shvatila da su oni potpuno drugačiji od ostale dece. Drugačiji, možda njima nije bilo lako da se prilagode sa tinejdžerima koji su iz grada, koji imaju drugačije, kako bih rekla, afinitete životne, ali na selu su takođe ljudi zatvoreni u svoje klanove. Recimo, ono što u mom selu postoji jeste moba. To je ono što sam ja primetila kao veličanstvenost u mom selu. Ta 3 domaćinstva koja spominjem, to su veliki rančevi, oni se bave poljoprivredom, oni se međusobno jako dobro podržavaju i verujte mi da kada pratim te njihove velike poslove, oni to završe za dan. Njih uđe 20-ak, to je sad već ozbiljna radna snaga, oni završe posao, čas posla, oni to ne primete, nakon toga imamo i druženje. Ljudi koji žive na selu, koji nemaju to radno vreme klasično, oni imaju vremena za sve, oni su na svim mogućim proslavama, gde god treba da se otputuju, oni otputuju, imaju vremena za to, zato što je njihovo radno vreme drugačije koncipirano. Oni udarno rade tokom sezone, a nakon toga u zimskom periodu tu je samo bave se blagom, stokom, muža, sve ono, evo vidimo da neki naš baštovan tu muze, krava. Hoću da kažem da ne postoji idealno rešenje i ne treba, ako donosimo odluku da se preselimo iz grada na selo,
mi moramo da uzmemo u obzir da u nekom segmentu to neće biti idealno. Ali verujte mi da kada se stavi na papir da će to dete da živi jedan zdrav život, da udiše taj vazduh, da živi ugodnije zato što neće imati luksuz lutanja, toliko koliko recimo deca u gradu imaju luks, može da izađe i da ode ovde, baš i ne može tek tako lako da se ode do grada, tu se konačno, kada se sve to stavi na papir, ispostavi kao dobro rešenje. Jer hoću da kažem da ne postoji idealno, jer ja se sad obraćam roditeljima, to je baš nezahvalno pričati o tome, jer svako zna svoju situaciju, ali kao što sam rekla, roditelji u gradu moraju da voze decu i da ih vraćaju nazad, naročito malu decu ne možete da pustite same, tako da se tu bitno ne menja, ali se kvalitativno menja. Kada govorim o poljoprivredi i životu na selu, jer ja tamo živim, ja ne bih rekla da je život na selu teži od života u gradu. Ja ne znam kako žive ljudi koji provode u kancelariji 8 sati, ja ne bih mogla zaista, ali recimo upravo to radno vreme, kada govorimo težak je život na selu, ljudi se bave poljoprivredom, tako je, mora da se radi, vi ne možete ništa da steknete ako nećete da radite. Ljudi na selu su bogati, ljudi na selu imaju, kako ja kažem, svoju slobodu, svoju nezavisnost, sve što imaju stekli su rukama, ja to smatram bogatstvom, ja ne smatram bogatstvom to što ćeš ti imati milione ili nešto, ali recite mi ko još može da se obogati a da ništa nije radio? Dakle, ako ćeš da radiš po zakonu, ako se nećeš baviti kriminalnim radnjama, ti onda zaista moraš da radiš svaki dan i da nemaš neko slobodno vreme koje ti možeš da provodiš kad hoćeš i kako hoćeš, već ga moraš odraditi da bi imao, jer to je život. Život nije mislim, ona prosto ne može da neguje onu razmaženost u svima nama. Mislim da sam je generalno i ja, kao neko ko je došao iz grada, imala te elemente razmaženosti. Ja sam imala samo jaku volju, ali vrlo brzo su mi ti elementi razmaženosti nekako su izašli, odnosno, kako ja kažem, uklonjeni su iz mene. Ja mogu sada da tvrdim, nakon 20 godina takvog života, da pred vama stoji jedna potpuno zrela osoba koja drži ono, kako bih rekla, u malom prstu kompletnu tu strukturu takvog načina života, jer svuda se radi. Hoću da kažem da ne možete da kažete na selu se radi. Ne, nije tačno. Meštani oko mene koji imaju, kažem, oni su u mobama, oni rade jednako kao što rade neko koji je u firmi, čak rade manje, zato što oni imaju sezonske... Izvinite, osnovnu razliku samo želim da istaknem. Ljudi na selu rade pod suncem, pod otvorenim nebom, znači vitamin D i zdrav život. U kancelarijama sunca ne vide i onda se čude zašto me ovo boli, zašto sam bolestan, zašto mi se spava, zašto sam umoran. Nema, shvataš, nezdravi uslovi, ovo je svež vazduh, ovo je fizička aktivnost, znači to su potpuno dva različita. Čovek se razbolao onog momenta kada je prešao da živi u grad i da radi u kancelariji. To je to. Znaš, namera mi je samo da podvučem, kao neko ko živi, dakle ja nemam stoku i ja sad ne mogu o tome da pričam, ali naše su ove aktivnosti drugačije usmerene, ali ja hoću da kažem da meni je neprihvatljivo da se kaže život na selu je teže od života u gradu. To su jednake težine ili jednake lakoće. Ja o tome govorim, znači ti svakako taj svoj novac moraš da zaradiš. Možda je tebi lakše da budeš u kancelariji i da radiš za nekim šalterom ili ne znam, ti si doktor pa radiš s ljudima. Mi imamo na platformi ljude koji su doktori i koji su takođe žive na selu i sa svog sela odlaze svaki dan da rade s ljudima i kad dođu na selo im je terapija. Hoću da kažem da je rad svuda isti. Drugačije je samo organizovan, ti sezonski radove imaš ono baš žestoki, kad se kupi seno, onda se kupi seno i onda se to završava, ali recimo trenutno nema takvih sezonskih poslova. Hoću da kažem da taj strah od prekomernog rada na selu nije tačan, jer razumem ljudi koji se bave poljoprivredom da su umorni, ali tu postoje različite organizacije poslova, zaista neko ko živi isključivo od poljoprivrede i treba recimo iz svojih plastenika to da proda,
on će to da završi, on će to prodati, jer, kako kažem, sve vam je to mera zarade i to je uvek isto, ali ne možemo da pričamo da je život na selu iz te perspektive teže nego život u gradu. Iz perspektive dece, kao što sam rekla, ja sam ovde zapisala nešto što je ipak važno da konkretizujemo temu, iz perspektive dece i tu su neke odluke važne koje se donose. Recimo, jako je važan taj razgovor, kao što je rekla Tanja, i jako je važno da znate da taj ulog vremena, to druženje sa detetom do škole nazad, taj ulog zajedničkog vremena se isplati. Jer, kao što sam vam rekla, sva ta deca koja su odrasla iz tih imanja, oni niti su alkoholičari, niti prave probleme, niti sad vi njih možete da vidite da su u nekakvim klubovima, da dangube, da se kockaju. To su vredna deca, to su ljudi koji mogu to selo da drže na rukama. Oni su vaspitani da rade, jer prosto su osetili tu, kako bih rekla, jednu životnu težinu. Na početku, kad sam se doselila, kad padne sneg, tu ne postoji grm koji će vam ući, jer to nije asfaltiran put. Draško pali traktor i čisti nama put, a svi mi zajedno čistimo puteve do svih staračkih domaćinstava da bi oni mogli uopšte da uzmu. Ali to je ta lepota života na selu, to je ta zajednica. Hoću da vam kažem da je na selu sačuvana zajednica, barem u ovom selu koje ja znam. Ljudi se međusobno podržavaju, ljudi se međusobno tolerišu, jer kada je nestala zajednica, onda kada su ljudi uveli kompletnu mehanizaciju i tada čovek čoveku više nije bio potreban. I ovde postoji mehanizacija, ali obim posla je takav da su ljudi shvatili da ako zadrže mobe, u tom trenutku će oni moći da urade za jedan dan. I verujte mi, ogromni poslovi se završe za jedan dan i ja samo prođem pored imanja, oni su već kotlić neki pokrenuli, oni su već napravili neki zajednički ručak i oni već svetkuju to što su završili zajedno. Dobro, imaš, Ksenija, neko pitanje? Ja imam htela sam jedan komentar da dodam. Evo, živela sam u gradu i to dobro sam živela u gradu i evo sad živim na selu i mogu da napravim poređenje i da kažem da je situacija u državi takva da se jednako vrednuje proizvod koji se proizvede na selu kako bi trebalo da se vrednuje, znači da ne idemo na subvencije i ostale stvari. Recimo, čula sam u Švajcarskoj da tamo, recimo, ljudi koji rade na selu i koji uzgajaju, da su neverovatno dobro plaćeni, da su to bogataši. Znači, itekako je lakše živeti na selu. Znači, ti tu imaš samo fizičku aktivnost, ti tu nemaš svog gazdu, ti tu možeš danas odraditi nešto, a možeš, boga mi, i sutra. Posle toga se okupi društvo pa se proslavlja, nema stresa, nema žurbe, nema šefova, shvataš, po meni, samo je taj paritet cena i vrednosti vrednovanja proizvoda sa sela dovodi do toga da ljudi koji žive na selu ovako žive. Teško. Kada je u pitanju plasman proizvoda, da, to je tako, ali mi smo krivi zbog toga. Znate, to je nešto što sam pisala kroz mnogo tekstova i govorila. Vi ste ti koji kreirate tržište. Izađeš, odeš u market i tražiš drugačiji proizvod. Mi pristajemo na to što nam se servira i te cene koje nam se servira. Zašto se kupuje luk iz Kine? Nemojte da ga kupite. Nek trune. Dakle, nek istrune sve to što nije, kako bih rekla, iz domaće proizvodnje. Zato što, mislim, ja neću da ulazim u to je sad već jedna ozbiljna politika, ali mi imamo toliko mnogo sporazuma koji su na spavanju potpisani, koji podrazumevaju da je naš seljak tu gde jeste, zato što ako želiš da jednom spustiš na kolene do državu, ti ćeš da uništiš poljoprivredu, ali hoću da kažem da vi kao neko ko ode u pravcu nezavisnog domaćinstva imate veliku prednost, a to je da vi ne kupujete hranu, jer recimo koja je funkcija nekog ko ide na posao svaki dan. Osim što vi kada živite na selu, ja zaista moram da kažem,
ako ste samostalni i ako živite, ako ste sami svoji gazda, vi ne morate da budete deo nekih tabora, što je ključno, nekih stranaka, nekih situacija u koje zaista jedan čovek ne želi da se upušta. Vi prosto ne morate, vi ste sami svoj gazda. Ali ja sad hoću da kažem ovde nešto što je mnogo važnije od svega, a to je da ja lično sebe smatram jako bogatom osobom. Ja ne prodajem svoje proizvode, iako mogu trenutno sigurno 150 gajbi hrane da spakujem u ovom trenutku i da je plasiram. Ja sebe smatram bogatom osobom zato što ja tu hranu ne moram da kupim, jer ti kada odeš od 8 do 15 na posao, ti ideš da zaradiš novac da bi se nahranio. Nahraniš se hranom upitnog kvaliteta i onda kada se vratiš, pazite koliko puta se čuli u okruženju ja jedem hranu koja jede mene. To je stav. Mislim, mi smo svi dovoljno trenutno i pismeni da možemo sa 2 prsta da izguglamo neku informaciju i informaciju recimo o tretmanima. Vi možete da uđete da izguglate informaciju, evo sad svi u ovom trenutku, koliko se puta tretira kupus, od malena, od one male sadnice protiv poleganja, pa kad krene 21 tretman. I sada kad vi kupujete taj kupus, vi ste kupili 21 tretman kupusa i to jede vaše dete. Dakle, ja govorim o tome da mi od osnovnih parametara krećemo, a to je, meni je potrebno da budem nezavistan u bar jednom elementu, kao što je proizvodnja vlastite hrane. Ne morate da odete na selo, jer kada govorimo o kreiranju nezavisnog domaćinstva, to je ono što sam rekla na početku, to nužno ne mora da znači da vi sad treba da napustite sve i da odete u neko selo. Da, mnogo bi bilo lepo da možete, ali ne može svako to da uradi. Iz različitih razloga, evo, kao što je Tanja rekla, deca su tinejdžeri, imaju neke svoje obaveze, jednostavno ne mogu takvi preseci da se rade, ali vi možete da kreirate nezavisno domaćinstvo tu gde jeste, da napravite balkon biobaštu, da napravite, da krenete od nečeg, nije kada se kaže šta će sad meni u životu da doprinese balkon biobašta, naučit ćeš veštine, jer vrlo brzo će se ispostaviti da samo oni koji znaju veštine, jer ja sam malo pre kada smo pokretali live i rekla koja je ključna stvar za nezavisnost, ključna, odnosno osnova. Osnova vam je znanje, osnova su veštine, osnova je nešto, jer mi sve ono što živimo u ovom trenutku nas vodi u tom pravcu. Hajde sad nađite molera, nađite nekog da vam bilo šta popravi, vi ćete morati mesecima da čekate za tako nešto. To su vam sve signali da zaista današnji čovek mora sam da preuzme život u svoje ruke. Jedan osnovni način i najlakši način da preuzmete život u svoje ruke jeste da kreirate svoju baštu, jer ćete naučiti kako se uzgaja paradajz. Treba će vam to sigurno, jer će hrana, nezdrava hrana generalno biti problem na globalnom nivou. Sve nas vodi u tom pravcu. Vi kada tamo gledate, tamo negde daleko je neko napravio plastično meso, napravio plastičnu salatu. To nije daleko, to uopšte nije tako daleko kao što mislite. To je tu, blizu, to je tu i među nama. Dakle, najvažnije je da se razume, da bude jedna, kako bih rekla, jedna opšta poruka, bar s moje strane, kada je u pitanju ovaj današnji live, jeste da uopšte nemojte da pomislite da je vaših 6 saksija na balkonu besmisleno. To je vaša edukacija, to je vaša promena, to je sposobnost da shvatite da se nešto svojim rukama savladali. Onog momenta kada shvatite da ovim rukama možete da proizvedete hranu, pred vama se otvara kompletna mogućnost. Od ovih ruku koje su napravile prvu baštu do voćnjaka koji ima 5.500 stabala, prošlo je jako malo vremena, jer sam ja shvatila da ja mogu da proizvedem vlastitu hranu. Jer šta vas čeka kada odete na neko nezavisno domaćinstvo, kada recimo hoćete da napravite takvu promenu? Čeka vas pre svega taj materijalni moment. Ja se uvek čudim tim ljudima koji odu recimo u neku penziju i hoće da se vrate u svoje selo. I ti sada sa tom penzijom treba da pokreneš neko nezavisno domaćinstvo. To jako teško ide. Jer tebi košta sadnica, košta ti alat, sve ti košta. Dakle, ti zaista
kako kažem, kada staviš na papir, tu je jako bitna početna investicija. Zato se nezavisnost ili jedno domaćinstvo kreira kao mozaik polako svake godine. Ja sam sad sa Stelom imala konsultacije, ona kreira nezavisno domaćinstvo, podiže voćnjake, podiže bedeme, podiže šumu hrane i pričamo o tim koracima. Ja joj kažem polako, korak po korak. Danas jedan ćošak, sutra drugi ćošak. Ima i samo cilj, ima jednu ideju kako će izgledati to imanje, ima ideju o ukupnom bilansu hrane. I onda ćeš svake godine da rešavaš jedan po jedan segment, jer to treba da bude uživanje, to je jedna kreacija. Ali je najvažnije od svega kako krenuti. Recimo, vi ste sada došli, odlučili da se preselite. Ja ću sad pričati o sebi. Ja sam došla na selo, nikom, mislim, prosto nisam mogla da očekujem da me neko prihvati, da vam kažem pravo, meni uopšte nije ni bitna tuđa podrška, jer ja ne razmišljam tako kroz prizmu podrške. Najčešće čujem u okruženju, mene niko ne podržava, ja nemam podršku, ja nemam razumevanje svoje okoline, jer vi kada napravite jednu motivacijnu biobaštu, vi kao da ste spustili svemirski brod u svoje dvorište, vi privučete gneva ukućana, partnera vrlo često koji smatra da vi sad kao hoćete nešto, kako bih rekla, da mudrujete tu, da dižete nekakve revolucije, a što je u neku ruku i u redu. Ne može da vas razume neko ko nema istu borbu kao vi, ne razmišlja, ne promišlja prirodu jednako kao vi. A verujte mi da je oholost da se tako nešto nameće. Recimo, u mom okruženju, kao što sam rekla, su domaćinstva. Ja nijednom momentu nisam njima nametala moj način baštovanstva. Ok, vi proizvodite svoju hranu, neka to bude potencijalno bez hemije, jel? Pa ćete jednog dana da vidite rezultate, jer ljudi će vas podržati onog trenutka kada vi pokažete rezultate. Taj rezultat nikada nisu pune korpe hrane, taj rezultat je doslednost u tim ciljevima. Dakle, kada se preselite, vama je ključno da rešite sledeći problem, šta će da vas hrani? Vas će da hrani bašta. Prvo će da vas nahrani bašta. Prvo što treba da posadite jesu jagode. Ja sam o tome govorila u jednoj epizodi. Zašto jagode? One će vas hraniti, vama treba voće. Imate, dakle, jagode koje će vas hraniti odmah te godine. Odmah idete sa sistemima za brzi uzgoj, odmah idete brzu hranu koja će vam dati. Zašto je to bitno? To je bitno iz emotivnih razloga i motivacionih razloga. Mnogo je teško uzalud raditi. Mnogo je teško raditi a da nemaš nigde, ni sa jedne strane, pokaznu, kako bih rekla, povratnu reakciju da se ti na dobrom putu. To znači da ti uzalud radiš, ti se uzalud bukvalno boriš sa svim i svačim. Ne prihvatate okolina, nemaš prijatelja, promenio se sredinu, ne očekuje da će da te prvi komšija prihvati, on će da te ispoštuje koliko može, ali te neće prihvatiti, nije prijatelj. Prijateljstva se stiču. Tu si sam, nemaš hranu, kako bih rekla, nešto što će da ti kaže da, Biljana, ti si došla tu i ti si došla na pravo mesto. Nemaš povratnu informaciju iz okruženja, jer nije povratno na selo, ja sad hodam mojim imanjem, dišem, sarađujem s prirodom. To je jedna ozbiljna stvar, ja uvek govorim da se ja poljoprivredi posvećujem vrlo ozbiljno, iako je nenasilna poljoprivreda, ona je zaista ozbiljna. Tako da su tu važni koraci. Zato svima vama preporučujem, svi ćete, sigurna sam, jednog dana da odete iz grada na selo. Mislim da je taj trend, ako je i šta moglo da nam se desi nakon te korone, to je taj trend koji još uvek ne posustaje, jer ljudi ne vole da budu zarobljeni i ne treba da budu zarobljeni, ali evo, da budemo zahvalni zbog nekih okolnosti, mnogi su ljudi otišli na selo i ljudi će tek da odu, jer konačno imamo pozitivan trend, ali vama će trebati veštine u tom trenutku. Zato ja i kažem, morate da učite o tome, napravite malu baštu, napravite na balkonu, uzgojite sada decembarski rasadnik, vežbajte pa ćete te kupuse da zabodete negde ili brokule, nemojte da propuštate priliku da učite, jer osnov za nezavisnost vam je znanje. Recimo, evo imate iza mene, to je samo jedan segment, zaista, toga je puno. Ja mogu to sada da napustim i da odem na bilo koje selo, jer ono što ja imam kao alat sam ja. Ja sam jedini alat tu, jer ja sam se potrudila da učim, da crpim, da gledam, da pratim, jer nije beznačajno
beznačajan je taj ulog vremena, zato sam ja napravila komparaciju sa tim telefonima, sa svim tim, zato što je to kreiranje nezavisnog domaćinstva zapravo počinje tu gde jeste, gde ste se zatekli. Ne morate da odete iz kuće da biste počeli da kreirate svoje nezavisno domaćinstvo. Nezavisno domaćinstvo su upravo veštine. Da? A moraš da uključiš mikrofon. Da, evo ga. Navikla sam da to piva radi sada, pošto je na telefonu sve čudno. Da se nadovežem na tu priču o veštinama, da je to osnov nezavisnosti. Nakon korone, evo, pomenula si, svedoci smo tog naglog iseljavanja iz grada. Međutim, ono što sam ja primetila, imam ovde u blizini nekoliko kuća koje su tako, ljudi su se naprasno čim se završila korona odmah se vratili. Međutim, to je trajalo tako kratko, valjda je to osvećenje, da šta će on da radi sad u toj novoj sredini kada nikakvu veštinu nema. To je to o čemu si sada pričala. Znači, bilo da je u pitanju, na prvom mestu je hrana, jer nešto moraš da jedeš svaki dan. Na drugom mestu su veštine što se tiče zanata, treba ti da popraviš nešto, treba ti da uradiš ovo, da uradiš drugo, treće, peto. I ljudi se vrate i to im bude otraženje. Tako da, znanje, u smislu znanje je moć. Što više, kao ono što kažu, koliko jezika govoriš, toliko vrediš. Koliko veština imaš u rukama, toliko zaista vrediš i toliko možeš da stvoriš. To je ono što sam ja pisala, pa si ti bila ljubazna pa stavila u nedeljnik. Ja doslovno tako mislim. Čovek vredi onoliko koliko veštine ima u rukama. Jer ruke su alat i sada je nekako trend, ne mogu da kažem trend, olenjili smo se ovako malo civilizacijski pa smo zaboravili mnoge veštine, a osnovna je proizvodnja hrane. Mislim, eto, samo ta jedna, da ne pominjem sve ostale. Znači, nabavi drva za ogret, pa koliko ljudi danas ne zna da zapali vatru. Mislim, meni je to, kako da vam kažem, mislim, osnovna veština za preživljavanje pored hrane. To je... Kako? Kažem, omladina ne zna ni petle da veže. Odbranu omladine. Ne, mislim da imamo jedan jako dobar trend, a to je da se omladina zaista jako interesuje za baštovanstvo. Mislim da je, kako bih rekla, ako je išta pozitivno od tog mog snimanja, a to je omladina koja je vrlo zainteresovana. Čak imam tako neke nadimke koje mi daju, zato što se omladina meni javlja. Mene su često zaustave na ulici vrlo mladi ljudi, pomislili bi, mislim, na koji način, kako iz čega, zato što su oni baš mladi, ali čitaju i nedeljnike i prate sve to. Zašto? Ja imam i odgovor zašto. Zato što mislim da je, kako bih rekla, klasičan način baštovanstva, meni lično, sad ne bih volila da me bilo ovde uvredi, ali ja moram direktno da govorim, nije bio dovoljno kreativan. Meni sad kad bi neko rekao ti ćeš klasično da okopavaš, da proizvodiš te krastavce, ne znam, paradajze, ja ne bih mogla to da radim. Iako je u osnovi proizvodnja vlastne hrane, ja ovde govorim o kreativnosti. Mislim da je kreiranje sistema mešovite sadnje, da kombinovanje biljaka jako kreativno, zato što ti zaista moraš da učiš i zaista ti na neki način stvaraš tu tkanje, ti učiš o nekim resursima, ti učiš o nekim elementima za koje nisi znao da postoje, jer to je taj treći element nezavisnosti, to je poznavanje vlastitih resursa. Jer recimo mislim da je ključni uticaj Draga Biljke i ovog odvajanja putem YouTube-a upravo buđenje odnosa prema divljim biljkama. Jer, kao što sam rekla u toj epizodi, prvo što treba da uradiš da bi uopšte kreirao nezavisno domaćinstvo jeste da imaš baštu, da imaš dovoljno znanja da postaviš tu baštu. Drugo je da razmisliš o voćnjaku, a voćnjak je jedna trajna investicija, dugoročna investicija.
I jako je bitno da se pametno postavi taj voćnjak. Ne možeš da posadiš 150 trešanjaka ako ne znaš šta da radiš sa 150 trešanja. To su jako je bitno imati mudre odluke. Tome Tanja je rekla o meri. Mera je takođe jako bitna, jer ti ako imaš veliku zemlju, ti u startu moraš da znaš da ti nju moraš da održavaš, moraš da je kosiš, moraš da uređuješ, na neki način moraš da se pozabaviš njom. Ali kad je u pitanju konkretno voćnjak, pošto sam ja pre svega voćar, tu se prave velike greške. Ljudi recimo posede 300 aronija. Šta ćeš ti sa 300 aronija ako nemaš otkup? Mislim, aronija kad vodi ono zaista ozbiljno rodi za tvoje potrebe potpuno 4 aronije, ne treba ti ništa više za jedno domaćinstvo. Se prave kardinalne greške. To je nešto što bih ja volila zaista tu da pričam. Ja sam napravila grešku, ja sam posadila jako mnogo trešanja koje realno nemam otkup, niti sam mislila da se bavim otkupom, ali ja sam se pozabavila sortnim turnusima, tako da moje trešnje ne rađaju odmah u nedelju dana sve, one rađaju 2,5 meseca sve, tako da je to rešeno sortnim turnusima. Zapravo je jako važno da se tu steknu neka znanja, jer ti kada odeš bez ikakvog znanja na imanje, i tu sad treba nešto da stičeš. Jeste, jako je lepo da se stiče i da se uči u hodu, ali neke greške zaista mogu da se izbegnu. Može da se skrati taj put, zato smo ovde i organizovali ovaj live. Ksenija, imaš pitanje za mene koje su ti sastavljali baš tovani? Ti si sve to, Boga mi, uklopila u ovo, sad možda zato što smo se danas čule, pa onda ti si već više manje dala odgovore. Ja sam Biljo htela samo da kažem, ja ne znam kako, zašto se ljudi pitaju šta će da rade na selu. Evo, ja sam recimo se u sred noći, pola 10 noći ušlepala auto u rikverc traktorom po planini u Vuda, razumeš, zabave uvek ima, tako da slobodno o tome nek ne razmišljaju da će im biti dosadno. Uvek je, pa da, pa dobro, nije dosadno, znate šta razlikuje uspešne od neuspešnih ljudi, razlikuje ih disciplina, jer disciplina je ovde ključna. Ja recimo vrlo uredno živim i uvek sam već u 22 i 30, ja već spavam, jer zato što ustajem jako rano, ustajem u 5, treba dan da se iskoristi. Tako da, hoću da kažem da je ona reč kao kako ću da vreme popunim na selu jer nema nekih razonoda kao u gradu, uzmite u obzir sledeće. Današnji datum je 26. Ko je danas? Današnji datum je jedan jedini. On je originalni datum u vašem životu, datum unikat. Nakon ovog dana on više neće postojati. Vi imate određeni broj dana koji vam je dat u životu i to stalno govorim. Kada prekrižite ovaj današnji dan, večeras kada ga prekrižimo, on više nije postojao, odnosno više ne postoji. Od vas zavisi kako ćete upotrebiti to vreme, da li ćete ostaviti neki trag, da li ćete kreativno, da li ćete bilo šta kreirati kako bi vaš život bio ugodniji, kako bi vaš život bio zdraviji. Tako da, kada je u pitanju to kako iskoristiti vreme, kako ubiti vreme, da li je dosadno na selu, to sve zavisi od naše svesnosti da je dan unikat koji nam je dat, jedan jedini i da zaista treba na najbolji mogući način da ga iskoristimo pre svega u pravcu našeg zdravlja. Ja zaista ne živim, kako bih rekla, oficijalno kao što žive ostali ljudi, ja čak ne živim uopšte ni uobičajeno kao što živi jedna prosečna osoba koja se bori za prirodu, ja živim potpuno izolovano i jako sam srećna zbog toga, zato što nisam se izolovala zato što su me ljudi razočarali, naprotiv, ja jako volim ljude i puno vremena provodim u komunikaciji s ljudima, mislim da su ljudi čudesni i pre svega od njih zavisi revitalizacija prirode i jedino moja namera jeste da ljude ljubavlju nekako vratim prirodi i upravo ova priča o nezavisnom domaćinstvu koja je večeras protekla ima za cilj da vam da nekakvu ideju, kao što sam rekla na početku, ne moraš da uradiš neku veliku promenu da bi dao doprinos prirodi, ne, naprotiv. To može da bude promena u vlastitoj kući, promena u svesti. Ako smo nas 4 večeras bilo kakvu ideju, bilo šta u vama izazvale da
vi uopšte pokrenete ideju promišljanja o sticanju veština i to može da se desi odmah sutra, mislim ne baš sutra, na kontinentu i primorju počinje 10. 12. decembarski rasadnik, ali poenta u tome da ne morate da radite neke korenite promene da biste radili na vlastitoj nezavisnosti, jer verujte mi, kao neko ko se borio za prirodu kroz sve sfere. Ja nisam probala institucije izvan institucija i nekako romantično gledam, znate, ja nekada kad uđem na te društvene mreže, pa sad kad vidim te borce koji tako lajavo iznose neke stavove i neke borbe i pokreću, ja tačno znam, kako bih rekla, šta se iza toga krije, koliko nemoći, koliko baš ništa tu ne može konkretno da se preduzme, jer jedini način da se izborimo za prirodu jeste proizvodnja vlastite hrane i to po biološkim metodama. Prosto nema druge. Mislim, ja znam da to surovo zvuči i da možda neko može da pomisli kako sam ohola i stojim na nekom pijedestlu i tako mudrujem, ali ja svojim primjerom pokazujem da je to, mislim, dosledna sam kada je u pitanju moj način života i zaista jedini način da odbranite taj kvadratni metar tla jeste da prosto proizvedete hranu bez otrova. Bilo je pitanje vezano za životinje, uzgajanje životinja i kako sam, mislim, to su mi između ostalog, kako su tebi slali pitanja, mene pitali za to, ne znam da li to da, a ujedno bi ja pitala isto i da li postoje neke ideje kako bi se moglo neki posao od kojeg bi ljudi mogli, da li ima nekih poslovnih ideja, da li imaš možda ovako kroz ovo vreme do kojih si došla da bi se mogli ljudi baviti, jer recimo evo ja u mom selu sam uvela trampu, znači to je nešto, ja uzgojim, izvedem piliće, za to dobijem za uslugu da mi se naseku drva ili da mi, znaš, ono što ja ne mogu, tako da sam ja s te strane to rešila u nekim segmentima, onda promenila sam kokoške, više nemam ona jaja za po 20-30 dinara komad, nego za po 100 dinara komad, koja se prodaju ovima ljudima koji žele da umnože, a sad ću inkubirati i piliće ću prodavati, tako da će mi to još bolje biti. Onda gledala sam da je dobro, ajde ja sad živim od neke stare slave od svojih para od pre, ali postoji mogućnost recimo uzgoja ukrasnih ptica, to je strašan unosan posao. Pa s te strane sam htjela da vidim recimo da li ti imaš neku ideju i to. Pa ovako, kada je u pitanju držanje životinja, ja prosto sebe, iako kao neko ko je školovan da ih leči, ja sebe u tome nisam videla zato što bi svaka ta životinja dobila ime i prosto doživjela svoju punu starost. Ja mislim, eto, to mi nije uopšte bilo potrebno, nije vezano za ishranu, niti sam sebe videla u tom segmentu. Ja prvo često i putujem, ali ja, evo, imam mačke trenutno o kojima brinem, zato što se, eto, sticam okolnosti, moje imanje pretvorilo nekakav azil. Ja moram da vam kažem da mačke imaju jako dobre uslove, imaju svoju Hilton štalu, ja je tako zovem, to je ogromna štala od 50 kvadrata, nasleđena na imanju i imaju kućice drvene koje su obložene senom. Nisam nikada ulazila u taj sad segment da kao to nešto snimam, zato što ja zaista jedan veliki deo svoje intime čuvam za sebe. Na početku sam rekla, postoji i velika crta između mene i ostalih influencera ili čak i edukatora koji prosto otvaraju svoje imanje. Ja sam potpuno zatvorena, ja mislim, ovde postoji mnogo uslova koje sam ja postavila da bih izašla u javnost, prosto od svog života ne pravim ingišpil, ali evo, konkretno te mačke koji se često snimaju, zato što, eto, na Instagramu ih šalju im poruke, pitaju šta je s mačkama, zašto ih nema. Mačke su bačene i nisam imala nikad nameru da toliko imam mačaka, jer kažem, ja često i otputujem i onda je tu velika odgovornost ostaviti životinje same, jer u prečniku od kilometar ja nemam nikog. I onda, tako kako neko baci, zapravo sve to krenulo od jedne mačke koja se zove Pavle, kod mene mačke imaju malo čudna imena,
Ženka je Dušan, Una je Mužjak i tako, imate različite imena, a Pavle je prosto, ima jak materinski instih i ona je sve te bačene mačke pokupila i donela u tu štalu i to je bilo fantastično gledati kako jedna majka brine o svim tim tuđim mačićima i sve su to ostale. Pavle je tu poglavica. S druge strane, baš smo o tome pričala kad smo imali susret s baštinarima, kada imate mačke u divljini, one se potpuno drugačije ponašaju nego mačke u kući. Nema tog razmnožavanja, recimo ja mače nisam videla 2 godine, mačke ima jako mnogo prirodnih neprijatelja, vrlo su, kako bih rekla, zatvorene kao klan, i teško preživljavaju u prirodi. Mislim, mi smo u divljini, tako da one ne smeju da budu ni sterilisane, jer ako sterilišete mačku u divljini, vi ste apsolutno osutili na propast, ona gubi se instinkte za odbranu, ali recimo da bih ja danas održala live, ja sam sve hranilice morala da napunim mačkama i ja moram samo da vam prenesem njihovo uzbuđenje, jer su dobile svoju večeru, a onda kad sam počela da punim hranilice, oni su se samo skakale po toj štali, onako nisu znali što će pre da jedu, jer su dobile jako mnogo hrane da ih zbrinem, jer kad je sneg, one ne izlaze van. Uglavnom, ja nisam neko ko razmišlja o držanju životinja, jer prosto kod mene bi svaka svinja dočekala svoju punu starost. Svaka svinja bi bila babe. Eto, mislim, svaka bi, sve bi tu bilo. Mislim, ili bi spavale sa mnom, ili bi, recimo, to malo tele bi bilo velika krava i sad ja bi tu kravu trebala da držim onda sa mnom. Hoću da kažem zbog te emotivne povezanosti. Kada je u pitanju posao na selu, zaista, evo, mi imamo našu piljarnicu na platformi. Vi sad možete da vidite koliko su ljudi kreativni. Ne mora nužno taj posao da bude, jer vi danas u eri interneta nemate baš nikakvo ograničenje. Ako radite od kuće, ako radite neki posao koji je kreativan, tipa ako proizvodite nešto pa hoćete da prodate, jako je bitno da je taj internet da se koristi pametno, da na neki način iskoristite za svoj posao, jer mislim da, evo, mi imamo i Pavla Organelu, oni imaju svoj biodistrikt, oni su se povezali, više imanja se povezalo u jedan biodistrikt i oni plasiraju svoje proizvode. Ja lično vodim jako mnogo takvih, kako bih rekla, neko bi to nekada nazvao mesnim zajednicama, zapravo to su komune za prodaju. Ti proizvodiš tikvice, ja proizvodim ovo i mi se na taj način povezujemo. Zato što mislim da je proizvodnja hrane jedan ključan moment i svi oni su mi dali sledeću povratnu informaciju. Mi ne možemo da proizvedemo ovoliko koliko se to može kupiti, koliko ima kupaca, jer ljudi koji su svesni, a sve je više, svesni kvaliteta, oni uopšte ne pitaju koliko košta ta hrana sa sela, samo je potrebno da se uradi logistika. Evo, ja sam danas dobila od naše Sanje jako dobre bezglutenske rezance. Ja sam njoj napravila biznis ideju odmah. Ja sam rekla, to ljudima treba, ali da bi ti plasirao svoj proizvod, ljudi se povezuju sa personalnim brendovima, dakle oni hoće personality iza toga, oni hoće priču, oni hoće da znaju kako je to nastalo, kako je nastala recimo tvoj brend Ksenija, tvoja priča, Ksenija je otišla, zašto se ne koristi internet na pametan način? To vam kaže neko ko nije napravio biznis sa hranom, ja zaista ne prodam ništa, dakle ja sam u tom smislu ohola, ja želim da pokažem ljudima kako se proizvodi hrana i da svi skinu lak sa noktiju i veštačke nokte, nego da proizvode hranu, jer to je vrlo bitno, to su vrlo bitni elementi promene, ali svako želi personalni brend. Mi smo danas u piljarnici videli da su nam ljudi izbacili sajtove svojih personalnih brendova, znači heklanje, šta rade sve od tih rukotvorina naše baštovanke, to je meni neverovatno i od toga jer mislim da je jako bitno od sve te silne kineske robe, od svih tih brendova koji su naduvani, gde ti sada izlaziš kao billboard tom brendu, mislim da se i tekako vraća vreme tih rukotvorina, tih handmade. Evo, mi imamo novogodišnji sajam na platformi od 1.12. Iznesite kolače, iznesite šta god, iznesite proizvod od sira, iznesite sve da ljudi dobiju konačnu priliku da jedu zdravu hranu. Hoću da ti kažem kada je u pitanju posao. Posao je stvar kreativnosti.
kada se nalaziš na nezavisnom svom domaćinstvu, onda i razmišljaj kroz prizmu nezavisnosti. Ne treba ti šef, ne treba ti gazda neki koji će to da ti govori. Čoveče, ti si gazda, ti si tu, ti si alfa i omega, ti si sve na svom imanju. Hajde da vidimo šta umeš, šta ćeš ti da napraviš, kako ćeš pametno da iskoristiš društvene mreže, jer svako voli da se poveže sa personalnim brendom. Ja sam danas Sanji napravila kompletan biznis i rekla sam joj, iza tebe stoji priča, iza tebe stoji znanje, iza tebe stoji muka jedne borbe za zdravu hranu, jer ti živiš sa celijakijom čitav život. Znači, najvažnija je stvar da se ljudima da, kako da vam kažem, svako od vas ko živi na selu, ko iznese svoju hranu, nek smatra to humanom aktivnošću, humanitarnim radom. Jer ako ti svoj višak hrane hoćeš da prodaš, ti činiš isključivo humanitarno delo. Eto, biznis, sve sam vam biznise napravila, personalni brend je jako bitan, šta god prodaješ, evo Jasmina proizvodi rakiju, hoćemo rakije. Tanja proizvodi. Tanja, šta imaš ti da ponudiš? Ja ne znam šta da ponudim, ali višak jaja, povrće koje je u višku, prodajem vikendašima. Ja sam usput i pčelar, ali med ne volim da prodajem nikome, čuvam za moju decu i za mene, ako bude bila neka, sve su godine čudne, ili ima mnogo kiše, ili ima mnogo vetra, ili pčele ne stignu, sve to, ali eto, to je nešto. Ono što sam htela da vam kažem, ljudi ne treba da budu razmaženi. Ne možeš jesti u sred zime paradajz. Mislim, ja ne razumem to. Zašto moraš to? Drugo, živi se na selu kao i u gradu. Ja bih volila da mi neko kaže jednu jedinu stvar prednosti života u gradu. Eto, samo to. Tačno je, to je tako, to je tačno, jer danas, kažemo, jer interneta sve nam je blizu, nekada je to možda bilo drugačije, sada je to sve potpuno drugačije i sada je, kažem, prosto ti je sve dostupno. Evo, Ksenija prodaje jaja, Tanja med i jaja. Ne prodajem. Ne, jako bi bilo dobro, ja smatram da više hrane, kao što ste i čuli više puta i u piljarnici, imaš više hrane, lepo je poklanjati, ali hajde da vidimo malo da se taj više hrane proda, kako bi se na neki način povezao, kako bih rekla, taj balans univerzumski, jer jako je bitno da se povrati novac, jer taj novac je uvek ulog, taj novac koji ćeš dobiti od svog proizvoda ti ćeš uložiti u nešto drugo i na taj način gradiš svoje domaćinstvo. Kažem, za sve postoji mjera i za sve postoji doza. Uglavnom, mislim da smo mi ovde sve teme sada pretresle. Da li hoćete nešto da dodate za kraj, da pozdravite? Ti znaš šta ja moram za kraj? Da. Nadu našu da pozdravim. Htela sam na početku da napišem. Htela sam na početku da kažem da svi naši baštovani pošalju poruku ljubavi za Nadu, zato što mi je se jako razmazila. Rekla je da joj se mnogo sviđa ovako kad je pomenem u live-u i da će ona i dalje zadržati i oklevati sa semenima, tako da svi naši baštovani, a i oni kojima se sviđa Nadin kutak, pošaljite Nadi srce ili neku ljubavnu poruku. Da, Nada ulaže energiju da vam ulepša nedeljnik svojim kutkom i zaista, ja sam prošli put rekla, Nada je madre naše platforme i zaista je tu za svakog poštovana, ona sve to rešava nekako u tišini i u stanju je zaista da posveti veliko vreme da pomogne bilo kome. Jednog dana ćemo je dovući na live. Da, sad nam je, kako bih rekla, u prikrajku nekom. Da, u prikrajku nekom. Reci. Pa evo, ja sam htela da kažem, znači onima koji se interesuju za, da kažem, ishranu i mesom, ovde smo eksperimentisali razne stvari, najbolje se pokazalo kao samoodrživo, ovako da kažem, najotpornija rasa, to su stare buše, naše brdsko-planinske krave, koje bukvalno same pasu, vrlo malo traže dohranu, što ne traži, da kažemo, automatizaciju da bi se obrađivala njiva, to čak može i ručno, to tolika količina recimo da se uradi.
vrlo je otporna napolju na snegu boravi, jedino ona se sama, znači kroz šumu sve brsti, sakriva se od kiše i sve, sama ima teljenje, ne treba veterinar, znači to je jedna sorta koju bih istakla. I isto tako, recimo sad gledali smo recimo ovce i to je već zavisno od veće količine hrane, ali recimo koze su ovde poznate još i za vreme Tita da su ovde odhranjivali, znači na kozijem mleku su se ovde deca dizala, bukvalno kozu su u podrumu držali krišom i odhranjivala je celu porodicu, jer za vreme Tita je to kao bila životinja. Da, tako da recimo, eto, to bih preporučila. Što se tiče peradi, pa guske su mi pokazale isto najmanju zahtevnost, isto su, one su biljojedi, jako puno konzumiraju. Recimo, već patke krenule su da brste travu do blata i to već nije to, ja sam morala da ih prodam. Mislim, ja sam to uradila na način tako da sam im našla novi dom i odbijala sve kupce koji su ih hteli za klanje, jer jednostavno ne mogu. To je isto jedna nova stvar o sebi koju sam ovde naučila. Planirala sam da se bavim uzgojem i prodajem kokošijeg mesa, ovoga, onoga, međutim shvatila sam da jednostavno meni to ne ide, ne ubi, to ubijanje životinja ne mogu da podnesem. Tako da to što ti kažeš, sa svaku se vežem i sve i jednostavno ne želim to da radim sebi. Tako da, eto, recimo, guske su mi se pokazale kao dobre i, pa dobro, sve ovo ostalo je zahtevnije. Znači, koze, krava buša i guske bi ja ovako istakla, da kažem, kokoške nekoliko komada, čisto za domaćinstvo, za potrebe kuće. Dovoljno je 5 kokošaka, onako nosi svaki dan, to ja mislim da je dovoljno da pokrio. Ovo je najbolji savjet. Da. Bravo. Tako da je to ono što da kažem sa minimalnim troškovima, znaš, opstaje. Da. Šta si htjela, Jasmira, da kažeš? Pa kokoške, ja smatram, ja nemam stoku i ajde da kažem to je jedini prećutni uslov što se tiče naše kuće, naše porodice, da nemamo stoku zato što mi često putujemo i mi ne bi imali kome da tu stoku ostavimo, tome se treba brinuti, bilo da je u pitanju krava ili koza, to je radno vreme bez ikakvog odmora, mislim svaki dan od jutra do mraka, ali kokoške su vrlo zahvalne, dohvatila si se pernate živine, ako im samo uradite kokošinjac tako i hranilice i to se može da se automatizuje u velikoj meri tako da one mogu da budu potpuno same, ako ih zaštitite iz vazdušnog prostora za slučaj nekih kobaca ili jastrebova, čega već, one mogu same 10-15 dana, mislim, te pojilice i to je vrlo zahvalno. Jeste, Ksenija će sa sobom da vozi u Suboticu sve svoje koke, mace i pse. U gepeku. Hoćemo da vidimo taj gepek. Samo da pitam Tanju, šta imaš da prenesiš za kraj našim, jesi do sad sve zaista tačno njima iznela, nego da ih pozdraviš i samo me zanima kada si naučila pčelarstvo? Deda se bavio pčelama, tata se bavio nekoliko godina bezuspešno pa je odustao, a evo ja sam sad, ja mislim, 7. ili 8. godina. Htela sam nešto da vam kažem, kad sam našla mentora za pčelarstvo, prvo što mi je čovek rekao, nemoj ništa da me pitaš, ti ne znaš šta treba da me pitaš, ali verujte, to je tako, tek kad naučite, onda dođete u mogućnost da znate šta da pitate, tako da ja se iskreno nadam da smo svima koji su nekoj nedoumici preko ovih naših priča uspeli bar nešto da približimo, jer ljudi, što ti kažeš, budu romantični, pa kao ja, super, ja sad pijem vruć čaj ili kuvano vino na svojoj terasi, a ovamo majstori izađi počisti sneg, nema tu gradske službe da ti počisti sneg. Nema gradske službe, tako. Tanja, nema ti. Ne, mrači. Ja samo hoću da kažem ljudima da šta god da hoćete, gde god hoćete da uspete, morate da radite, prosto je tako. Ja bi jako voljela da ovi naši razgovori
budu ona kap koja će praviti čašu i da dođete na selo. I za kraj htela sam da kažem da uopšte mi se ne sviđa trenutno globalna situacija u svetu i što pre se odlučite za ovaj korak, mislim da je to prava stvar. Ne želim ni da paničim, ni da mračim, ali prosto je tako. To ljudi znaju, tako je. Trebalo bi. Nas jako loša situacija i što pre se osvetite i osvestite to u sebi. Iskupljajte svoje semena, to vam je obećanje. Apsolutno. Jeste. Šta si rekla, Ksenija? Ti si spomenula da su mladi počeli da se interesuju za sela i to, ja? Da. Ne, ja se izvijem za baštovanstvo. Za baštovanstvo? Za baštovanstvo. Ima jako mnogo mladih pratilaca i dosta imamo mladih članova na platformi. Baš mladih. Dakle, ima ih 18, 20, 22 godine, nešto je unutra, nešto na individualnom programu, zaista imamo dosta mladih. Zapravo na početku je Trag biljke je pratila, kada imamo statistiku, jel? I pratnja je bila otprilike 55 plus i to 75% žene su pratile Trag biljke, sada je taj starosna dob je prešla prosečno na 25 plus i izjednačeno je. Imamo i muškarci i žene koji jednako, dakle mi imamo tu statistiku, ta statistika pokazuje. Dakle, imamo jednako, prate i muškarci i žene, jer to se baš onako nekako promenilo, jer na početku naravno nismo bili ni toliko bučni, nije tu bio ni Instagram angažovan, jer tu je mladi tim na Instagramu koji zapravo, pa onda imamo i mladog snimatelja koji zaista, njegova uloga nije da snima, njegova uloga jeste da me prevodi na jezik drugih ljudi, jer ono što ja govorim mora da se izgovori onako kako će drugi ljudi da razumeju, jer mislim da bi neko uopšte nešto mogao da sluša i da mu bude od koristi, mora da me razume, tako da i tu je velika prednost, jer kada se uključi mlađa energija ovde koja se uključila, onda su oni uspeli da nas prevedu na jezik mladih i ono što je njima zanimljivo, ali pre svega zaista mislim da ja polazim od sebe, ja ne bih mogla da se bavim baštovanstvom koje nije kreativno, koje prosto ti dozvoljava da učiš, da savladavaš, jer pazi ti imaš sad baštovanstvo, odnosno motivacijni bio baš to podrazumeva ti puno učiš u svojim resursima, ja sam fascinirana znanjem u našim učionicama, oni su postali svi alhemičari, mislim da li mogu maslinu list za ovo, da li mogu bazgu za ovo, jer ako spojim ta dva lista, da li ću dobiti dovoljno za paprike, mislim to su neka pitanja koje govore ljudi koji su već zaista savladali neko ozbiljno znanje i da postali su alhemičari i zaista takvim ljudima nije lako da se snađu u okruženju, jer najčešće mi je to pitanje, zato sam ja izašla sa ljubavnom porukom koja nas je dočekala ujutro na mailu, ali ja moram da vam kažem, ja retko odgovaram na mailove, a na ovaj sam odgovorila. Vidite kako je to sve nekako podešeno da bude, jel da ja budem na tom mestu. Uglavnom, ljudi nemaju nikakvu podršku u svom okruženju, mislim jednostavno, kao što sam rekla, ne razume ih ni partner, ne razume ih ni ukućani. To je veliki otpor koji se pruža i onda taj otpor se manifestuje na baštu. Ali, kao što sam rekla, jedina mera, dakle, naše okruženje ne može da bude mera naše vrednosti, nikada. Jer ukoliko vaše okruženje bude mera vaše vrednosti, onda ćete vi stalno da tonete dublje u nedostatak samopouzdanja, jer ta mera će uvek biti takva. Jedina mera vaše vrednosti treba da bude vaše unutrašnje osjećanje, dakle osjećanje ushićenja, osjećanje radosti. Recimo, kada sam proizvela svoju prvu papriku koja je bila onako nikakva, ali ja sam imala osjećaj da sam postigla neverovatan uspeh, jer to je bila moja paprika, to je taj odnos koji je potrebno imati. Onda kada sam se rešila svojih najezdi, ja sam imala osjećaj kao da sam zaista osvojila neki planinski vrh. Ali to je nešto što ja stalno govorim, to što nijednom nisam odustala do sada, a bilo je jako mnogo težina, zahvaljujem na tome, jer te težine su me dovele ovde. To što nisam odustala me stavilo direktno da branik vlastitog života. To što nisam odustala nijednom, jer sam imala jasan cilj, jedino svetlo kada je u pitanju bilo kakva promena, jeste vaš jasno definisan cilj. Jer taj cilj, kao što sam rekla, ja sam imala jasan cilj. Ne želim da živim lični apsurd.
Ja želim kao borac za prirodu da se za tu prirodu borim. Dakle, ja želim da autentično posvetim svoj život. Nije važno, jer mi uvek kažemo šta se sad ti... Mislim, kako da vam kažem, ja sam edukator jako dugo. Ja sam se naslušala različitih alibija i stalno mogu da kažem, pun mi je kofer alibija ljudskih, zašto neće, zašto odustaju, zašto prosto nisu, kako bih rekla, dosledni, jer priroda ne pravi se kompromis sa prirodom, tu mora da bude doslednost. Jer ljudi imaju jako mnogo argumenata za to zašto nešto ne preduzimaju. Jer najčešći argument je pa šta meni to vredi kad moj komšija prska? Tebe nije briga za tvog komšiju. Kako da vam kažem? Ja neću da koristim nekakve reči kao što je karma, ali priroda uzvraća ukoliko vi nju zaista ne podržavate, jer ta loša energija koju vi unesete u prirodu, ona se manifestuje na nekog, nije na vas, nego na vaše okruženje. Ja sam svedok toga. Ja zaista gledam propasti porodica koje su čitav život koristile hemiju. Jer ne može to kako bih rekla, ne može to da bude dobro. To ne može nikada da bude dobro. Jer vi prosto uništavate život. Uništavate život oko sebe, uništavate vlastiti život. Tako da nikada nemojte da se vaša borba za prirodu manifestuje u skladu sa tim šta radi moje okruženje. Jer kada bih ja na takav način postupala, ja ne bih bila ovde pred vama. Vaša borba za prirodu treba da bude autentično vaša. Jer kao što Gandhi kaže, ako ideš u nekakav sukob, nećete pratiti tvoje lično okruženje, pratit ćete onaj ko veruje u tvoj cilj, onaj ko vidi autentičnost u tebi, onaj ko želi da se bori. To nekada nije naš partner u okruženju, to nekada nije uopšte naša porodica. Recimo, ja živim potpuno drugačije u odnosu na moju porodicu, ali ja ne očekujem da moja porodica stane uz mene. Da vam kažem pravo, ja ne očekujem da bilo ko stane uz mene. Ja sam stala ispred prirode, goloruka, i rekla sam ja ću da ti služim, ja ću sve da učinim što mogu, što je u mom ovozemaljskom životu i što ovo telo može da istrpi, da bih što bolje postupala, da bi ovaj makar, taj moj raj koji sam sama stvorila, bio mera za prirodu, bio mera za moj život. Jer mi treba da, kako da vam kažem, na kraju života, kada prekrižite ovaj današnji dan, šta ste uradili za korisno za prirodu? Svako je sam sa sobom na kraju pre nego što zaspi. Ja se uvek nasmejem kad zaspim, zato što ja znam da sam sve što je bilo potrebno da se uradi učinila da bi priroda mogla da se revitalizuje. Ne da ova planeta bude bolje mesto, nego da se revitalizuje taj kutak prirode tu gde ja jesam. Hoću da kažem da ljudi imaju jako mnogo alibija zbog čega ne postupaju, a dobro prema prirodi, jer njihov komšija ne postupa jednako kao oni, pa misle da je njihov uticaj beznačajan. Ja moram da vam kažem da se ovde računa samo lična namera, jer jedino što vam zaista pripada jeste ono kako ste vi postupili. Ljudi koji postupaju loše i prema vama i prema prirodi, to je prosto njihova svojina. A kako se kaže kada preuzimate tuđe svojine i tuđe odgovornosti, to je krađa. Prema tome, nemojte uopšte da kradete tuđe odgovornosti, već stojite čvrsto nad svojim ličnim stavovima i ličnim ciljem. Eto, to je to što smo imali da kažemo. Reci, Ksenija. Ja imam jedan, da kažem, nešto što bi mogla ljudima da ponudim, što mogu odmah istog momenta da urade, a to je da sve, da kažem, preparate koje koriste za čišćenje domaćinstva ili za pranje veša, da koriste prirodne. Eto, to je minimuma što mogu da doprinesu da se smanji potrošnja hemije. Da, tako je, i mogu sami da naprave, mogu da kupe, uglavnom u pitanju je samo dobra volja. Reci, Jasmina. Aha, mikrofon. Evo ga. Evo kratko, ja bih samo htela ljudima da slikovito prikažem moj doživljaj nezavisnosti. Bilo da je to negde u vašem domu ili planirate da se preselite. Ja to doživljavam kao da imate česmu sa vodom izvor. Ako je izvor u tuđim rukama kod nekog drugog, vi se vode verovatno nećete napiti. Znači, gledajte da pod broj 1 hranu prvo rešite sebi, mi ovde i pričamo baš i proizvodnji hrane. Druga jako bitna stvar je ogrev.
kako ćete se grejati i struja, kako ćete se snabdevati, ali da ne bi sada dužili, to su još i široke teme, Tanja je malo prepomenula i solarne panele i sve, i sa tim treba biti obazriv, pošto postoje i opcije A i opcije B. Eto, neka se ljudi informišu, ali neka ne bude mrsko ljudima da istružu drva, da iscepaju i da nalože vatru onda kada oni hoće i kada njima treba, a ne da čekaju eventualno gradsku toplanu, da li će da upali, da li je temperatura dovoljno niska, da li nije. To su jako bitni segmenti o kojima treba razmišljati. Ali ja sad moram da kažem da je Jasmina inače otišla u susednu kuću zato što njeno dete spava, da ne bi probudila dete. Tako da jako je bitno da znaju šta se sve krije u mizanscenu i koliko si ti bolje uložila da bi ovdje bila i koliko si morala da ispremeštaš neke silne stvari da bi uopšte večeras se pojavila pred ljudima. To je za meni onako pravi reći. Samo da kažem da ovaj telefon koji se puni sad u ovom momentu, pošto je baterija bila na 18% na početku live-a, morala sam da isključim klimu da bih... Laptop joj je inače otkazao, tako da smo imali svašta, ali evo gde postoji volja, tu postoji, da. Tanja, da li želiš još nešto da dodaš? Ništa specijalno, ja se iskreno nadam da smo pomogli nekima, zahvaljujem se i da pozdravim Nadu i Nedeljnik, znači zakrča sam. Hvala tebi, Ksenija. Imaš šta da dodaš? Osim da kupite Ksenijina jaja. Evo da treniram jaja. Ili može i slavne. Ima i sve, tako je. Imamo ovako, dragi moji baštovani, imamo novogodišnji sajam, tako da pokreće se od 1. decembra u Piljatnici. Molim da vidim i štrikanje, i priglavke, i džempere, i meso koje imate, i suho meso, sve. Ide nam vreme darivanja, pa hajde sad da darujeme. Evo, to je naš doprinos nezavisnosti, odnosno povezivanju, odnosno zatvaranju tog sistema, gde time što kupujete od manjih proizvođača, na taj način ih podržavate. Uglavnom, nadam se, reci. Pa ja želim samo za kraj da kažem da ja od Jess nisam čula danas glavnu stvar koju je ona meni rekla kada smo se bile čule, a to je da je radila sa starim ženama, odnosno sa starim ljudima i da su uglavnom ljudi na samrti. Jess, šta su govorili? Uglavnom su žalili za onim što nisu radili. Žalili se za onim što u životu nisu radili, tako da bih ja s te strane da sa tim i završim. Da, tako je, to je najbolja poruka, pa da, to je ono što se sve vreme zapravo govori, svaki dan prekrižiš dan i na kraju dana treba da zapravo analiziraš šta si to učinio da bi bio srećan. Zato što znate gde su ljudi srećni? Tamo gde su umorni, a smeju se. Recimo, ja sam na kraju dana premorena, ali se uvijek smejem. Zato što sam se vratila kući, zapravo ja sam kreirala život u skladu sa vlastitim ciljevima. Tako da, eto. Mi ćemo sada da vas pozdravimo, nadamo se da smo vam rasvetlile neke teme, nemojte nam šta zameriti, idemo sada svi na spavanje. Evo, meni su, što sam ja najbaba svog sela, ja prva spavam, pisujem da sve babe u selu ostaju duže budne od mene, tako da eto, ja sam sada probila termine. Pišemo se sutra u učionici, sve vas ljubimo, pozdravljamo, nemojte nam šta zameriti i idemo kući. Hvala.